Dobroveče svima, dobrodošli na online tribinu Društva ljubitelja fantastike Lazar Komarčić. Tema večeras je Star Wars, budućnost Star Warsa, a pre svega, odnosno Ratova zvezda, a pre svega druga sezona naše omiljene serije The Mandalorian. Ja sam Sofija Vuković-Petrik, resident Star Wars fan. Takođe autor tribina pod nazivom Moj film je bolje od tvog, koje trenutno ne rade, ali nema veze, možda nekad ponovo. Sa nama su večeras takođe drugari Star Wars fanovi Nikola Silić. Ćao. Stand-up komičar, sit-down komičar, predstavi se. Ćao, ja sam Nikola Silić, to je to, stand-up komičar. Napravio sam Elitu, crtani film, možda se po tome sećate. Viđate me kod Ivana Ivanovića. I Filip Đorđević iz Holoneta, reci malo više sebi i malo više u Holonetu, ko možda nije čuo šta je to. Da, pozdrav svima koji gledaju ili slušaju. Ja sam Filip Đorđević, dolazim sa sajta Holonet Srbija. To je naravno Star Wars sajt koji je sad koji je posvećen svim vestima, dešavanjima, pratimo video i sam video igara, literaturu i sve vezano za Star Wars. I ono što je, posebno ponosni je to što već 4 godine unazad smo aktivni što se tiče podcast scene, tako da naš podcast Radio Twin 202 bi trebao ove godine da proslavi svoj 4. rođendan i već smo na 96 epizoda, što se kaže redovni, smo izlazimo na svake dve nedelje i pored tu imamo još neke druge podcaste koji se tiču mimova, video igara i naravno ono što je ključna tema danas, to je naš specijalni Hall of Fat izdanje Radio Twin 202 koje se tiče naravno Mandaloriana. Što se tiče mene, ovo je za mene jedan od hobija, inače sam diplomiran inženjer elektrotehnike i na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu sam zaposlen kao asistent, tako da ali kao i svaki drugi Star Wars fan, naravno, ovo je lepa prilika doći pričati o Mandalorianu. Da, ja sam slušala vaš podcast kad sam se pripremila za ovaj i u suštini vi jako detaljno ste pripričavali epizode, mi da. Danas nećemo to raditi, nego ćemo napravit ćemo kao rezime cele sezone. Više ćemo pričati o svojim utiscima i nekim opštim temama vezanim za sezonu nego što ćemo sada idemo u sitne detalje što se tiče same radnje. Tako da, pre nego što počnemo sa nekim konkretnim pitanjima, interesuje me kako ste generalno zadovoljni sezonom 2 i uz osvrt na sezonu 1 u smislu da li vam je bolja, gora, znači neki generalni komentar na sezonu 2 i kako vam se kotira u odnosu na sezonu 1? Nikola? Da krenemo. Pa, šta, sve to dobro meni, što se kaže. To je trenutno jedino što postoji od Star Warsa na TV-u. Tako da smo veoma zaglavili u nedostatak izbora. Tehnološki je super, budžetski, Disney pare, to su Disney pare, sve lepo sijaš ljašti. Što se priče tiče, ja mislim da su oni debelo ispucali u sezoni 1, što se Mandalorija da tiče, i onda u ovoj drugoj sezoni nisu znali šta će s njima, samo tako ide s tačke A na tačke B, nešto traži, nešto juri, ali lepo je, šareno je, vrti se, ali što se priče tiče, meni je Kec bio mnogo zanimljiviji. Ne da je nešto tu bio spektakularan, mnogo bi zanimljiviji od drugog. Što se priče je bila tanka od početka, ali... Da, koncept je prvoj sezoni bio. On je siroče, nađe novo siroče, pravi sebi porodicu, pravi svoj mali Mandalorian klan, dobija svoj grb. Da, kao ja sam videla negde single dad. Making his way through the galaxy. jeste, da. Trying to live the life of crime. I tako može da. I pokušaj s klicima. Da, ima i mene... Ja bih se trudila da pričamo što je moguće manje engleski. Znam da svi mi ja pričamo engleski, posebno kad citiramo serije, ali zbog drugih ljudi mislim da je okej. Okay. Znači, poenta priče je single otac koji pokušava da ostavi svoj kriminalca. Da, niko nije u fazonu da on treba da prestane da bude bounty hunter, nego samo to treba da radi zajedno sa bebom.
Da, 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 kao on... Kao, niko nije, nemoj da budeš Mandalorian, budi Mandalorian, ali kao vedi klinca, ono, uči ga za natu, što se kaže. Budi dobar. Od malih nogu da se postavlja u temelji, što se kaže. To. A onda u drugoj sezoni, kao da su sve to napustili, kao, okej, okay, idemo. Filip, ili imaš ti neki Spinofi, još... Spinofa. To jest, nisi ništa ni rekao, reci svoj generalni utisak na četvrtoj sezoni i kako ti se kotira u odnosu na prvu. Da, pa prva sezona je postavila temelje priče u smislu da vidimo ko je to Mandalorian, kakav je on to revolveroš koji živi na obodu galaksije, kako je to stanje u galaksiji donekle nakon epizode 6. I u principu posle tu se postane neki osnovni koncept njegova verovanja, ideali i šta on želi da postigne. I naravno taj neki moment, da tako kažem, njegovog moralnog klimanja, da li je ipak prvi posao ili prvo njegova savest i čast. A druga sezona je nadogradila na to, tako što je rekla, ok, sad Mandalorian, nakon što smo ga isformirali, smo vidimo kako drugi mogu da ga izazovu. To je ono što je bilo neko moje viđenje. Kako može, recimo, da on dođe u kontakt sa nekim ko nosi mandalorski oklop, a da to nije nužno Mandalorac, kako bi on reagovao na to. Onda, kako bi on reagovao, recimo, na, opet, to putovanje van hyperspacea, što isto ne sme, odnosno van hipersvemira, kako bi reagovao na druge Mandalorce koji imaju drugačiji pogled na svet u odnosu na njega, kako bi reagovao na, sad dodajem dalje, mogu bi da idem epizodu po epizodu, ali u principu ideje da... Polako! Da, čini mi se da je ta druga sezona nekako više momenta gde sad on nekako ima test, da tako kažem, da li je spreman i kako se ta njegova verovanja zapravo u očima drugih i kako on vidi druge kroz ta svoja verovanja i da li će ih menjati pod uticajem drugih. Da, da. Da, ali to se uvek nekako završi što dođe, ovi kažu, mi smo drugačiji, ali kao, aha, okej. Okay. Pa, da, to je sad jedan od elemenata, jedan od tema, jedna od glavnih tema, doći ćemo do toga kad dođemo do te epizode, a recite mi onda, ovako u svetlu sad ove priče, koja vam je omiljena epizoda, koje mislite da su bolje epizode sezone, a koje su vam slabije. Ja ću reći samo ukratko da meni je ova sezona, ne mogu da kažem gora, ali opet mi je, prva mi je, dosta mi je drugačija ova. Znači, dosta tu nekih novih elemenata uvedeno iz drugih Star Wars proizvoda. Pa ćemo posle sad komentarisati šta mislimo konkretno o čemu. Ali meni se baš sviđalo u prvoj sezoni to što nema veze ni sa čim. Znači što je skroz svoj proizvod. Ali opet ovo što je Nikola rekao, produkcijska vrednost je stvarno visoka. Ja sam više puta prokomentarisala. Nebitno mi je šta se dešava, samo... Da se vrti. Pa ne, ne, ali toliko je lepo da gledaš. Toliko je stilski lepo urađena serija, da. I vizualno i auditivno, muzika je stvarno fenomenalna, znači muzika u Star Warsu, John Williams, iskreno rečeno, mislim da je odavno ispucao neko sad svoj vrhunac, svoje inspiracije, i da u ovim poslednjim filmovima vrlo malo muzike je bilo da baš zapamtiš. Ludvig Göransson, što je radio za Mandaloriana, stvarno je muzika vrlo upečatljiva, vrlo odgovara settingu. Sveža krv. I zapamtiš, pa da, ja, meni zvoni telefon, tako da. Logično. Tema. Tako da sa te strane, izvini, sa te strane mi je stvarno i dalje sve fenomenalno, sad ove novi stari likovi koji se pojavljaju, to ćemo posebno komentarisati, ali opet, još uvijek nisam prelomila nekako, nisam sigurna da li mi se sviđa smer u kome su krenule. Meni se baš sviđao taj koncept, to single dad, single otac. Ne bi mi smetalo da gledam avanture ovog Dina Džarina i malog Grogua, pa tako one-off. Svaka epizoda one-off avantura, a možda ima kao neka avanturica koja ih povezuje u sezoni. To bi mi bilo skroz u redu. Ne mora da se proširi na ceo, na ceo lore. Ali opet ne mogu da kažem ni da mi se nije svidjela ova druga sezona. Nisam sklona mržnji kao neki drugi komentari koje sam videla. Za celu trilogiju poslednju. A to je posebna sad priča. Nego, da. Htela sam reći, svakako
To mi je jedan od zanimljivijih zapravo momenta kod serije, što je ujedinila razne vrste Star Wars fanova, koji su delovali vrlo razjedinjeno na kraju ove takozvane Disney trilogije. Dakle, sledeće što sam htjela da prokomentarišem, to je, kažem, nećemo ići sad svaku epizodu pojedinačno, ali samo mi dajte ukratko koje su vam omiljene epizode, šta vam se i momenti, koji su vam momenti bili omiljeni u sezoni, a da li ima nešto što vam se možda uopšte nije svidjelo ili da vam se najmanje svidjelo? Ajde, Filipe. Aha, ja sam da rekao, okej. Ne znam koliko. Ajde, možeš Filipe ti, sve jedno. Sik-sak redosled, okej. Okay. Sve jedno, sve jedno. Da. Pa, mislim, meni su uglavnom, što se tiče momenta, vratno ću se referencirati uglavnom na muziku, zato što s muzikom se najviše uvijek poistovećam kada je Star Wars u pitanju. Ali da, što se tiče najboljih epizoda, meni je iz druge sezone, ubedljivo, najbolje prva. Zato što je malo onako, ostale u kalupu Mandalorijana kao onog što smo vidjeli u prvoj sezoni. Znači, taj western vibe, imali smo taj moment, opet neke vrste. Mandalorian je sam sa Beba Jodom, doduše sad mora da se sretne i sa Cobb Vanthom, i to je sve jedan detalj koji mi je jako drag, zato što vidimo jednog lika iz serijala knjiga koji nije baš tako popularan među fanovima, a to je čuvena Aftermath trilogija Chucka Wendiga, koja nije najpopularnija, a jedan lik iz nje koji se pojavio u svakoj knjizi po jednom međupodlavlju je sada dobio mnogo više, i ta knjiga je, tako kažemo, dobila na značaju baš zbog tog njegovog pojavljivanja. I ono što kažem, meni najjači koncept vezan za ovu epizodu jeste kako Mandalorian zapravo vidi da ne moraš biti Mandaloras da bi nosio taj oklop, već to može da bude svako ko je voljan da se bori, da neko štiti. Na kako je to radio Cobb Vanth, i naravno cela priča oko Kraid Zmaja i tih elemenata koji su preneti iz originalne trilogije, iz serijala Igarak, Knights of the Old Republic i sve ostalo što ide uz to što su oni tu provukli kao neke istere. Da, oni su jako vešti u tom inkorporiranju elemenata iz raznih Star Wars proizvoda. Znači, te low-key kao ovo što su napravivši Disney trilogiju rekli, to sad više nije kanon, ali Dave Filoni odavno, a sad je John Favreau provlače te elemente iz romana, jel, i raznih drugih. Da, romana, video igara, čega god, gde god može da se nađe. Uglavnom su to neke popularne koncepti, i generalno to mi je najdraža epizoda iz druge sezone. Što se tiče onako nekih scena, tu kažem, pratim, vodim se uglavnom muzikom. Scena kada Bo-Katan i ekipa, i njena svita, kako ih ja zovem, spašavaju Dina Djarina na onom brodu, mi je jedna od najboljih scena, baš bukvalno zbog muzike koju je Ludwig Göransson upotrebio. I naravno, kako ne pomenuti, Luke Skywalkera sa kraja poslednje epizode. Meni je, ne mogu da kažem da... Tu scenu, izviniš što te prekidam, tu scenu ćemo baš onako za sebe komentarisati, tako da samo reci ukratko... Da, u principu ono što me fasciniralo kod nje jeste kako je muzika inkorporirana, zato što je to neka jako mirna tema, da ne kažem da bukvalno je ono za meditaciju dušu dala, a on ide i ubija tone Dark Troopera, tako da nekako, ta kombinacija je nekako jako lepo legla. Tako da mislim, to su mi nekako najbolje scene. Što tiče slabih epizoda, ja bih izdvojio ovu drugu, kada prevozi gospođu žabu, odnosno Frog Lady, kako su je nazvali. Prosto ima tu opet elemenata koji su zabavni, ali generalno ta epizoda mi upoređuje sa svim ostalima ubedljivo najslabije. Da. Nikola? Ne, ja se toliko slažem sa Filipom, da vidim prva epizoda, pošto je M je najduža, što ovaj da znači da su imali, M ima najviše da, likova. Da, ona je kao mini film. Ona je mini film, kao početak sezone, i ima najviše likova, pošto sve kasnije se nešto svodi na njih 4-5. Ovde jedno pleme Sand People-a, pa ovi iz gradića, pa šerif, pa on, pa ovo ono. Pa su svi zajedno, pa je Kray Dragon, pa je ludilo. Ali znaš, to je stvarno dobro. Ali meni je omiljena ova kad se Boba Fett pojavi. I sad ne, pa to ne, je ta, da, to je, ne, to je ta istina. Ne, pravi Boba Fett. Pravi Boba Fett, u oklopu što se kaže. Pravi, pa on se pojavi na kraju te epizode, zar ne, u posljednjoj sceni. Na epizodu kad se on baš pojavi. Kad se baš pojavi, kad odvedu Beba Jodu da ono se javi na SMS. Da se javi na SMS, da. I onda... Na Zoom call. Da, kad dođe tu. E, i onda,
pošto to tek na kraju, nisam znao da ono do kraja epizode, kada je na kraju pisalo directed by Robert Rodriguez, ja kao, o, zato je o toliki trash. Pošto je to samo bila jedna, bukvalno ono, deca se igraju Star Warsa u pustinji. Koni najtrash fan filmovi što si gledao. Ono, četiri lika u kojoj. Ima dosta elemenata tih fan. Da, deca da. U kostimima u pustinji i tepaj. Ono, pada kamenje, njih 50 ur izlazi iz transportera. Ono, bukvalno viš da su se samo zajebavali cijelu epizodu da je zafrkancija skroz. I to mi je ono, to je stvarno najzabavnije što je meni bilo u ovoj sezoni. Da ono, od početka do kraja bilo sam, o da, ovo je zabavno. Čak i da nije Boba Fett tu i dalje bi bilo. Mada kad se on pojavi ono ko predator i krene da ih lema, onda je to... A se slažeš sa Filipom da je najdosadnija druga epizoda? Kogod prati ole malo naučnu fantastiku, to možeš da namirišeš taj osmi putni Kripov na kilometar. I ako postoji nešto što je ono, neprerađeno, reciklirano više nego taj osmi putnik, znači kad biš neko jaje, neke mazemaljice kako izlaze, ti ćeš ne, opet. Ne možeš 5000 puta na isto foro da ideš. I ništa se ne dešava u seriji. Pa da, ja se slažem. To je cijela epizoda gde... Da. Samo da bi se brod pokvario. Meni se sviđa... Ja moram da kažem, ja nisam neki sad gledalac koji pati od ADHD u smislu da mora non stop nešto da se dešava. Naprotiv, ja volim te statičke motive. Ja volim dosadne epizode. Generalno nemam problem sa tim. Ako tu sad imamo neki razvoj likova, časkanje, nešto. Ali slažem se sa vama da je ta epizoda dosadna ne zato što se sad ništa ne dešava fizički. Naprotiv, mislim da su previše toga nepovezanog ubacili da se fizički dešava. Tipa, on sad prevozi ovu žabu, pa onda odjednom nabasaju na paukove, pa ih onda spašavaju ovi republikanci. Kao šta se dešava, nema mi to, a tek sad u kontekstu cele sezone mi to nema nikakvog smisla, nikakav payoff mi nije imalo to sve. A što je najgore, ta epizoda imamo i omiljenu scenu u celom Star Warsu u ovoj drugoj sezoni. A to je šta? To je na samom početku, onaj cold open, kada ga samo presreću usred pustinje. Banditi. Aha, aha. I onda onaj mali patuljak ga drži bebu i odu kao taoca. Ali puno je tih, da, to je super. U svakoj epizodi neki banditos i njega hoće, mada su ovi bili veoma, veoma specifični, ovi su baš hteli dete. Da. Get the kid, ja sam bio, da, oni traže to dete i dalje, to je ono, ali smo gotovi s tim. Da. I dalje ima neki bounty na njega. I dalje je bitno, mislim, sa aspekta napretka plana imperialaca, mora da čuva to klinca. Gideona, da, ovi njima je, kako ga mi zovemo, Yodling, jako bitan. Ali da, Yoda. Ja bih se još samo vratio na epizodu sa Sokom takođe, koja me fascinirala sa pristupom samurajski vibe kompletno. Mislim prvenstveno na Kiru Kurosavu, Yojimbo i sve što ide sa tim. Ona scena kad se ona šeta sama nizone ka, opet kako smo grozni magistresi i njenoj sviti. Da, i taj neki distopijski moment kako taj ceo svet izgleda, onda uđete u njen onaj vrt i onaj najlepši japanski rajski vrt. Čista voda, svež vazduh. Upravo. I naravno, name drop koji sam ja dočekao onako kao ne, jer inače Tron je moj najdraža Star Wars ličnost, pored Palpatina naravno. Tako da, nadam se da znaju šta radi. ja sam baš htjela se osvrnuti na tu epizodu sa Sokom. Generalno, kao što rekao, što se tiče slabijih momenata, slažem se sa vama da ceo pod zaplet sa žabom nisam shvatila šta je bilo poenta toga. Da beba voli jaja. Pa znaš, nekako ni to mi nije, to je kao trebalo da bude komično, nije mi bilo, sad u Americi i tako ljudi su čak vrlo burno reagovali na to što mali Grogu jede jaja. Mislim, ja nisam to uopšte nisam tako shvatila, ali nemam problem s tim sa te strane, ali nije mi bilo ni nešto sa tu toliko zabavno. Sad cijela epizoda kao epizoda nekada mi je bila baš loša, nije, ali generalno ceo zaplet mi je bio malo kao igrica, vidi se da su gejmeri uključeni, jel? K-
kao krećemo se, ideš od mesta, e, treba ovaj item da odnesem nekom. E, idi kod onog, pa onda on dođe kod tog, pa mu taj kaže, e, ali ja ne mogu da ti pomognem, idi sad kod, ali mogu da ti dam informaciju, ali da mi pomogneš ovaj side quest. E, dobro, a sad idi kod ovog. E, malo sam stekla taj utisak skoro kroz celu sezonu, posebno u prvom delu sezone, da se kreću samo tako od jednog do drugog. I to mi je najveći problem sa tom epizodom sa Sokom. Znači, već je u trenutku kad je opet sad na to pojavljivanje likova iz drugih serija i taj generalno fan service ćemo komentarisati posebno, ali opet ja nisam neki veliki cinik. Pa sad bilo mi je drago kad je ovaj rekla you have a Jedi named Ahsoka Tano, ja sam kao bila malo super. I ta epizoda stvarno, potpuno se slažem sa Filipom, fenomenalno snimljena, fenomenalno režirana fotografija, to je u nivou filmske. O da, cela ta epizoda je ono što se zove backdoor pilot. To... Prelepo izgleda, da. To su oni snimili isključivo da dobiju seriju. I meni se sviđa isto, mislim to važi za prvu sezonu Mandalorian, jel? To, da kažemo, vraćanje Star Wars korenima u smislu Lukas kad je snimao originalnu trilogiju, on se jeste bazirao na westernima i na samurajskim filmovima. I ovde, na primjer, u ovoj seriji mnogo više u odnosu na nove filmove vidimo taj izvorni Star Wars feeling, da kažem, osjećaj. Ali, kažem, ono što mi jeste problem sa tom epizodom je što ne vodi niko da u smislu oni su došli do Ahsoke i jedina stvar koju su dobili kod nje je, e, ja ne mogu da vam pomognem, idite kod onog tamo. To jest na kamen mudrosti. Idi na kamen mudrosti, da. Idite na Force Skype server, pa ćete tamo moći da... E, pa da, baš mi, i to jeste stvarno, e sad ja shvatam, to je backdoor pilot i kao uvođenje, ali generalno to mi je nekako malo obezvredilo njeno pojavljivanje u ovoj sezoni, jer realno nema maltene nikakvu ulogu, sem što im je dala jednu informaciju. Opet ću da se vratim na ono, meni ne smetaju statički motivi, ne smeta mi malo skretanje s puta, ali konkretno sezona, epizoda kao epizoda, koliko god prelepo izgledala, koliko god sama za sebe bila jedna celina koja je uspjela, u kontekstu sezone mi nije funkcionisala ovako sad kad se okrene. Moji omiljeni momenti, omiljene epizode, su mi sve što ima veze sa Moff Gideonom na svemirskom brodu, onom kad otkrivaju, to mi je bilo toliko super, kad otkrivaju oni hologram, pa otkrivaju zašto u stvari treba njima krv Groguova, to je 12. epizoda The Siege, i ovaj kraj, znači poslednjih... A, 12. chapter, 4. epizoda. Da, 12. chapter, da, pardon, 12. chapter... Da delimo. Da, četvrta epizoda, pardon, chapter 12. Poslednje dve epizode, znači 7. i 8. chapter 15, chapter 16, to su mi neki omiljeni. Omiljeni momenti su mi suštini ono što ima veze sa glavnom pričom. Možda to sad malo kontradiktorno u odnosu na ovo što sam ja... Da, rekla, ne. Ali to su mi momenti u kojima sam osetila... stvarno uzbuđenje, sad ovo kao, jeste prva epizoda, jeste dobra, ali kad sam pogledala prvu, opet sam mislila kao, oh, here we go again, kao sad western, pa sad grad. Jako mi je zaličila na jednu epizodu iz prve sezone što si ti Nikola na Twitteru. Da, ovo sa nosorogom, ali nije nosorog, nego je sad zmaj. Pa da, kao, samo su zamenili... Aj, mislim da nam se sviđa ovaj Giancarlo Esposito, ono, čuveni negativac svuda. Ja, on je fenomenalan. On je jedini negativac u celoj sezoni. Ja bih volao da je njega bilo mnogo više, recimo. Ne znam da li ste videli taj komentar kad je on u pitanju. Objavio je na... Nekog ga je intervjuisao ili šta je već govorio, pa je rekao kao imam dve ćerke. I one mi stalno šalju poruke, tata, tata, hoćeš ti ubiti Beba Jodu, tata, tata, hoćeš ti ubiti Beba Jodu. Kaže, jako bih volao da mu uvodim, kažem, e, ubiću ga. I... Tačka. Da. Tako da to mi je onako dodatni jedna scena koja ide uz Giancarlo Esposito 100%. Ja, za sve te pare što Disney ima, ovo što sam primetio, pošto sam ovih par dana gledao sa sezonu 2 ponovo, ova Beba Yoda. Znači imaju onu Beba Yodu kad su krupni kadrovi, što je sve ono troj, i onda kad je nose, to možda ima 150 grama.
Ne znam jeste ikad nosili bebu, to je 4 kile. To svaki se... dan nosim bebu, bre. To, pa znaš onda ovi ga nose, znači fudbalska lopta se teže nosi nego što ovi beba loptu nose. Da, a misliš nije fizika urađena kako treba u smislu? Da, ne, bukvalno ga dižu ga onako, jadno imaće potres mozga. Pazi, meni je simpatično u svakom trenutku kad vidim da je zapravo lutka u pitanju, jer jeste da. U pitanju fizički promp, ali šteta koji je... jeste posle digitalno, jel... Dorađen, ali jeste fizička lutka i to mi je uvijek simpatično kad vidim kao... Ovaj, zapravo, ali da, mogu, upravo si, jeste ne, ga malo, prelagan. Ne. A pogotovo nakon epizode 3 kad je izgubio ono svoje kinder jaje u kojem su ga šetali. To treće epizode. Da, jo, ono što ja sam čeznem za tim da postoji kinder jaje. lebdeća kolica za Beograd bi bilo neophodno. Lebdeća kolica za dete. Dobro, ili imate još neki komentar u vezi sa nekom konkretnom epizodom? Mislim, kažem, sve ove momente najbitnije ćemo komentarisati pojedinačno. Da, kao vrtim onako, da li ne, pa ne, ovo što si rekla. Ovo... Vi slobodno, šta vam padne na pamet, vi kažete. Ova je Ahsoka Tano epizoda, to može ladno da prođe i bez Mandalorijana. Pa da, to je nje, da. Bukvalno to je, nema veze izvađeno potpuno. Nisam prepoznao, ono... Kylo Reese-a ni malo, koliko ga dugo nismo videli. Evo, da, neko je pitao za to. Trebalo mi neko vreme da provalim ko je u pitanju. Ja mislim... isto nisam ga izvalila dok nisam posle negde pročitala. Ličio mi na Peter Wellera iz Robocapa kad mu skinu masku, iskreno. Ali dobro, godine unište čoveka, svakog. Jeste, svakako. Da. Meni je ona scena bila, kada, ako bi ono morali da pričamo o, pošto preposledam da je to posebna kategorija, kada su najbolji moment u pitanju, najcute momenti, Yodlinga, odnosno Bebe Yoda, jel, u cijeloj sezoni. Nisam to stavila kao posebnu kategoriju, tako da slobodno možeš da se... Ali kao to je univerzalna kategorija. Ona scena kada stoji ispred tog grada u Ahsokinoj epizodi i Michael Biehn pogleda ovako dole i kao, what is that thing? Onako sklupčan, mali, onako u onoj torbici. Znači, ja ne znam da li sam vidio slađu scenu sa njim. I naravno, ono kad onako stoji i čeka da ga Ahsoka trenira, jel, da se dobacuju u kamenčića, i onako gleda dole. Znači, to su dve najlepše, najsleđe scene Beba Yoda, ja mislim, koje su postojale do sada u ovih 16 epizoda. Ja ovdje imam zapisano, pošto sam zapisivao, da ovdje imam zapisano, ne vodi Bebu lov na zmajeve. Jer onaj krej zmaj u prvoj epizodi ide, jede one sand people, jede sve živo. Jedan a, Beba kadar, kadar Beba Yoda pored Manda stoji kao... Pa pazi, Mando ima onako ambivalentan odnos u smislu, s jedne strane, u svakom trenutku je spreman da ga ostavi potpunom strancu, ili možda ne baš potpunom strancu, ali kao nekoj random osobi koja mu deluje od poverenja, kao ona mehaničarka. Kapsirao sam te 5 minuta, da. Drži mi bebu. A s druge strane imamo te momente kad kao to vodi ga u bitku sa zmajem. Pa... Da. Malo je to nekonzivno. Ima dosta momenta, više mnogo nego u prvoj, čini mi se, tih... Nema baš logike, but the episode needs to happen. Ne, mogu da te nosim, čuvaj ovo. U više navrata sam imala taj osjećaj, sad ne umem tačno da kažem kada, ali u više navrata ima nekih rješenja koje ne deluju logički neophodno, ali eto, kao mora da se desi da bi se nešto dešavalo. I meni je super što kad god neki Mandalorian sretne drugog Mandalorijana, on drugog Mandalorijana ne smatra za pravog Mandalorijana. Da, to je jedno od, da kažemo, dubljih tema. Mandalorijani su srpski desničari, onda svako misli za sebe da je najmandalorijanski ikada. E, sad ćemo doći do toga, znači šta mislite, prvo ćemo da krenemo od Boba Fetta. Znači, opet da kažemo, u ovoj sezoni, za razliku od prve koja je bila dosta sama sebi dovoljna, ima tu, okej, ima naravno stvari iz prethodnih Star Wars proizvoda, ima Dark Saber, ima IG Droid, da bome ne postoji u vakumu, znači imaš dovoljno tih kontekstualnih stvari, ali no. Opet nije toliko bilo ukorenjeno u toj mitologiji, da bismo sad imali mnogo više tih raznih elemenata. Pre svega me interesuje pojavljivanje ovih starih likova, pa sad prvi koji se pojavljuje je Boba Fett. Meni je to isto bio jedan od momenata u prvoj epizodi kad se vidi ono na kraju epizode kad se otkriva da je to on. Naravno, čim smo vidjeli njegov oklop, ja sam pretpostavila da će se on pojaviti ili da će nešto biti oko toga.
Ali moram da priznam, opet da kažem malo pozadine, ja nisam neki preveliki fan Boba Fetta, niti shvatam zašto ljudi toliko vole Boba Fetta. Mislim, ima cool oklop. Da, kao on je u originalnoj trilogiji bio lik koji kaže bukvalno dve rečenice, ima cool oklop. Ali ne treba nama mnogo. Ne znam cool oklop, ne tražimo mi ono, da, ovaj, backstory neki spektakl. Da, i onda posle u Clone Wars on je negativan lik. Znači, posebno mali Boba Fett je jako iritantan lik. Pa negativan je u originalnoj. Pa, ali to je kao neutralan Bounty Hunter, da, a ovde u Clone Wars seriji je on direktno... Odgovoran za sve. Jako iritantno derište. Mislim, barem to je moj utisak o njemu iz te serije. I znači, ovo je prvi put, po mom mišljenju, da vidimo cool Bob. Tog cool Bobu Fetta koji živi, koji je do sad živeo samo u umovima fanova. Fantazijski Boba Fett. Da, fantazijski Boba Fett, upravo tako. I ovaj, kako se zove glumec, Temuera... Temuera Morrison, da. Morrison, da. Aquamanov ćale. Je stvarno fenomenalan, znači čovjek ima stvarno neko, što se kaže, prisustvo. Tako da on kad se pojavio, bez obzira na ovo sve što sam sad rekla, meni to stvarno bio jedan od kuljih momenata. I generalno, opet, kažem, pričat ćemo ponovo o fanservisu kao takvom, ali ja nisam imala utisak. Poslala sam vam obojici onaj članak gde kao... Nabrajaju. Da, ali ne samo to, nego kao teza članka je da ćemo se udaviti u nostalgiju, u smislu sad kao ti stare likovi će progutati nove likove i tako dalje. Ja iskreno nisam imala taj utisak kad je u pitanju konkretno Boba Fett, znači on se pojavi, to je... ostavlja utisak, odigra neku ulogu u samom zapletu, ali ipak... Nije to njegova priča, u smislu nisu... Da, da, on je sporedni tu. Nisam imala utisak da je nešto ukrao show ovoj dvojici. Nismo imali utisak da će dobio svoj spin-off. Pa, to je opet sad jedna logična stvar koja se... Ne, logično, ali totalno nije delovalo da će onda dobio. Nije, okay. Dovoljno mi je diskretno bilo to pojavljivanje, hoću joj kažem. Da. U principu nemam nekih negativnih komentara na to. Šta mislite vi? Ajde, Filipe. Pa internetom su kružile glasine da se Boba serija snima, niko nije znao da je to zapravo i šta je to i da li je to uopšte Boba Fett serija ili to nešto drugo. Uglavnom svi smo imali ideju da su to možda ovi Rangers of the New Republic što je najavljeno i onda smo se šalili, aha, Boba je postao Ranger, dobro, okej, ali ispostavilo se ipak da je to nešto drugo, da. Što se tiče Bobe, generalno, meni je zanimljivo, on je tako dokumentarišen tu priču, on je napredovao od Arambašega, Bobe, kako smo ga mi zvali, ono sa kraja prve epizode u onom ogrtaču i sa svim onim oružjem od Tusken Raidera, do momenta kada naravno konačno oblači svoj oklop, koji je, it was, kako, bože, sad nije mozak stao, ali setit ću se posle, I don't want your armor, I want my armor. to je taj moment. Mislim, generalno, Boba Fett je, kažem, imao to svoje prisustvo, kako su ga fanovi obožavali, on je posle u Legendsu imao gomilu knjiga koje su objašnjavale kako je on izašao zapravo iz tog Sarlacc pita i šta je posle s njim sve bilo i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Onda smo u kanonu dobili u toj Aftermath trilogiji pomenuto i to da se negde tu u Džave su našle taj njegov oklop i onda je to bilo kao aha, možda ipak nešto ima i onda naravno opet bile su opet neke priče ranije da se planirao neki film o Boba Fettu, pa je onda taj projekat zapravo, koliko je meni poznato, izmešan i pretvoren u Mandaloriana na kraju, jer taj, mislim da nije najbolje to krenulo, taj njihov plan o Boba Fett filmu, pa je to opet nastala serija Mandalorian, tako da generalno Boba je po mom mišljenju bilo je samo pitanje kada će se pojaviti u drugoj sezoni, zato što čini mi se da znajući da je taj oklop tu u kanonu, bar trebalo bi da bude, svi smo se pitali trebalo bi Boba da se pojavi. I na kraju prve sezone, odnosno na kraju prve epizode druge sezone, svi smo bili kao ok, ovo sada postaje onako dosta ozbiljno zato što čovjek je prisutan. Znači sad on verovatno traži taj svoj oklop. I na kraju krajeva ta druga epizoda, mislim, ja ne mogu da se otim utisku koliko gafistik može da bude ubojito oružje. U rukama nekog ko to ume da koristi. Znači, ono je bilo strašno. Znači, on čovjek ide
i briše oklope, bukvalno, kao da ih nema. Ja gledam ono, smrskane oklopi, plačem kao imperijalac, naravno, ali s druge strane sam ono kao, wow, ovaj Boba ubija sve redom. I naravno, ovaj, ceo taj moment koji je poslan rekao da je zapravo to nastalo zato što je on iz Maori plemena i da je to, da je on taj, to njihovo nasljeđe zapravo pretvorio u taj svoj način borbe i generalno da zapravo hoće da koristi gafistik kao oružje. Jer su ga oni montirali zapravo prema tim nekim oruđima koji su Maori pleme koristilo. Tako da, ovaj, pošto je njihov potomak, sve to nekako lepo se slaže i uvijek je nekako Star Wars voleo te različite kulture da uvlači i, pravi, i napravi od njih nešto više. Tako da je to ovaj, isto jedan zabavan momenak. Tako da Boba, mislim, sama scena kada navuče oklop, nema šta da se kaže, to je... to je... Sad će epizoda kad Mando izvuče gusla i krene. Gusla u sezoni 1. Da, da, da. E, a nevjerojatno kako, Nikola... je ovaj, kako je ovaj Beskar čelik za njihove oklope od najređe stvari na svetu, sad ga svako ima. Da, to je krenulo od kao nema ništa, a sad ne može da se nađe najređa stvar. Evo ti koplje, Bobi ima oklop, Bo-Katan, cijela ekipa imaju oklop, on ima oklop, pola njih brko tenkovi, niko im ništa ne može. Da, to mi jeste isto malo, zbog toga mi je bila možda prva sezona više posebna, da kažem, jer kao tamo si imao veći utisak te, što ti kažeš, nemaštine. Kao nema. Da, da, u stvari najbolja a stvar... A sad odjednom se pojavljaju svašta, šta? Da, da, ne, Beskar to i... Što je otporan na lightsabere. Na sve, otporan je na sve. Na sve, da. Na koronu je otporan. Pa dobro, nosiš masku preko glave, okej je tako da, da ovaj... E, Nikola, šta ti misliš o pojavljivanju Boba Fetta? Ali ti to bilo okej, nije okej? Meni je to, da, meni je to omiljena epizoda. Mislim, kad se on pojavio na kraju prve epizode, ono, ja sam bio, ko je ovo? A nisi ga izvalio? Nije mi je ćela, vem ima one ožiljke, nije obuta. Aha, ja sam umrla. Becky Link stoji gleda i prada je. I onda kasnije kad se pojavio, a okej, okay, čim si vidio Slay One, ti si upozvano kao, a ja sam provalila da je on zato što ga znam iz... Znaš kao glumca, da. Prikvela, da. E, da, e, pa tek što ne liči na lika iz prikvela. Pa tamo igra njegovog oca, jel? Pa je, da, da. Da mislim, i svakog klona koji se kada pojavio bez kratnje. Čovječe, koliko su njega izmuzli. E, a, ja iskreno mislim da ceo spin-off će čovjek da dobije zašto njega Imperija zajebala za pare. Ne, to bi bilo nešto, odlično. Da, njemu su dali da bude ono osnova za svaki klon i očigledno ga nisu platili za to. Jer on i dalje radi kao bounty hunter i dalje jurio. Ćale mu ništa nije ostavio nasljedstvo. Osim oklopa. Da, i dobra epizoda ovo kad se Boba Fett konačno pojavio, znači što konačno unište onaj brod njegov u vazduh. Onu kocku leteću Razor Crest što se toliko trudi. Jo, to je tu pretužno. To je tako tužno, ali ne da mi se taj brod nikad nije sviđao, ništa nije. A te brod je isti kao Firefly, to je skupirano Firefly. Da, to je neki, živimo na brodu. Ali zato meni je bilo strava, kao, a, kao kocka sa motorima i ako treba, ono, on se pokvari, ako može, on će da izbegne taj fighter, X-wingove. E, to popravljanje je bilo jedno od naj od neuverljivih momenta sezone. E, njega ne popravljaju. Da, da. Zavisi da li ga popravljaju školovani ili se popravlja pomoću da pa i kanapa kao na Mon Calamari. Da, ili sa ovaj pa ekrisa kao, da popravljaju. Ne može, sad sam izboravila te tehnikale, nešto ne može ovo, ali možete da dođete odavde do ovde, kao... A to, da. Epizod Hopper. Da mi nešto nije bilo ošto logično kao, kako to sad radi. E, kad smo već kod toga, Moff Gideon, ajde što on hoće Beba Jodu, pa da, otko znam, Yuri Medoklorijana i šta već da im radi, da klonira koga, nego što on ujedno ima imam i Dark... Imam teoriju s tim u vezi, ali da, to mi smo postavili. Dva kloniranja ima u cijeloj Star Wars trilogiji. Pa da, kao šta možda bude. Tako da to je to. A nego što, ajde što ima, nego što ima i Dark Saber. A misliš da. Kao da je preadrkan? Ne, nego on sa svima je povezan. Pola galaksije ga mrzi. Da, da. Što tehnički ima pravo na presto Mandalorijana, evo što može da ono osnuje ponovo Imperiju, znači čovjek ima sve, sam. I ima Dark Troopere. Ima Dark Troopere, čovječe, da je Darth Vader živ, ja, konferencija čovječe. A da ne kažemo da mu je ovaj oklop s ovim dugmićima na sredini isto malo potisno. E, ko što kaže Olifante u prvoj epizodi. Ali rekli su, lepo su rekli, izvinju što da bi rekli, lepo su rekli, eliminisali smo ljudski element, eliminisali smo slabost kao ljudski element. Da, kao ja sam bio u fazonu, jer su napravili Cybermene iz Doctor Who-a.
Pa to, neki... Čekaj, neka... čekaj, ali ima čovjek unutra samo kao ne može da izađe napolje? Pa dobro, napolje, čekaj, droidi u Sarus univerzumu, droidi postoje, jel? Znači, da, šta su, znači, vratili droidi se samo neki prenapucani. Da, samo imaju beskar okno. Da. Da. Prenapucani. Prenapucani, da. Da, Možemo da se osvrnemo sad i na ove druge likove, znači pomenuli smo već Bo-Katan, pomenuli smo Ahsoku. Mnogi ljudi koji nisu gledali serije, znači ja sam gledala sve serije, naravno, mnogi ljudi koji, ali mislim, ok, sad Star Wars fanovi, postoje razne kategorije, imate ljude koji su gledali samo filmove i kojih uopšte ne zanima da gledaju neke tamo serije za decu, mislim za decu i filmove su za decu, ali razumete šta hoću da kažem, znači neće ljudi da se bave time uopšte, mislim Clone Wars je dosta dugačka serija, neće sad, i iskreno rečeno kvalitet je vrlo diskutabilan. Varira u najbolju ruku. Varira, da, ima jako dobrih segmenata, ima ubitačnih, znači ja sam u prvi 3-4 sezone htjela da se upucam svaki put kad počinje epizoda sa Padme i Jar Jar Binksom i njihovom diplomatijom. Tako da treba strpljenje da se to sve pogleda, to hoću da kažem, i ljudi prosto neće se baviti time. Da se tako svaki quest završi. Konkretno neki kritičari koje ja pratim nisu nikad čuli za Bo-Katan. Znači, za njih je skroz drugo iskustvo kad se ti neki likovi pojave. Ok, Boba Fett, naravno, to svi znaju. Znači, da li ga je promalio neko u tom kadru ili nije, pošto se na delicu sekunde pojavlja, to je sad manje bitno. Uglavnom, on kad se pojavi, kad znamo oklop Boba Fetta, znači, to zna svaki Star Wars fan. Ali, kažem, ovi Ahsoka, opet sad kao i ovi koji nisu gledali serije, ona je ipak malo poznatija, ima onaj film nesrećni animirani, koji je snimljen kao najava za seriju, ako se pilot sećate, pilot, da. Tuk, te, da prevedem bukvalno, nesreće sa vozom. pa ne, taj film je užasan, ali serija posle biva sve bolje i bolje. A hoće kažem, za Ahsoku su još i čuli, ali na primjer Bo-Katan i ostali njena svita, što ste rekli, ko nije gledao Clone Wars, njima nikako nije bilo jasno ko su sad ovi, šta je sad ovo. A i tamo su sporedni likovi. I, da, ali da. Ima delova gdje jesu, pazi, Mandalor i sve što se dešava na Mandaloru igra nikola, jako bitnu ulogu u seriji Clone Wars, o ratovi klonova. I posle u Rebelsima također, pošto da, se i u Rebelsima nastavila također linija priče, naravno. Tako je, tako je. Tako da hoću da kažem, pojava njih, ne pojava, nego njihovo pojavljivanje, Kako to komentarišete, da li je to samo, eto, nagrada mala za nas koji smo gledali te serije, ili također kako komentarišete ovo što je Nikola Isus spomenuo, to što se, znači sad mi smo gledali u prvoj sezoni serije, ja sam se to pitala iskreno dok sam gledala prvu sezonu serije kako će to da pomjere, jer to šta mi učimo u prvoj sezoni serije, šta znači biti Mandalorac, jel? Kakav je taj njihov krid koji stalno pominju, jel? To ovako nema veze. Nikako. To nema veze s onim što smo učili, što smo gledali u ratovima klonova, jel tako? Znači, ok, sem tog oklopa koji je prepoznatljiv, sve ono super tajno društvo, taj beskar, ne znam, to da ne skidaju šlem. Ja sam iskreno pomislila kao šta je s ovim, kakav šlem. Ne, meni je to od početka. Amo mnogo likova sa Mandalora koji najnormalist kidaju šlem, šta je sad ovo s ovim šlemom? Baš sam se pitala kako će to da pomire. Tako da interesuje me vaše neke misle s tim u vezi. Meni se sviđa kako su uvezali. Interesuje me vrlo šta će sad da bude dalje s tim, da li će oni sad nekako da preuzmu seriju, u smislu sad kao treća sezona će biti borba za presto Mandalora. Nešto skroz deseto. To ćemo isto reći šta mislim u kom smeru će krenu, ali sad konkretno, znači, pojavljivanje drugih ljudi sa Mandalora, Bo-Katan, njena agenda, način na koji je to povezano sa Dinom Djarinom, šta mislite o svemu tome? Filipe. Aha. Pa generalno, mislim, Dave Filoni je neko ko je od George Lucasa naučio sve što zna. Nažalost, to je bio projekat koji si malo prepomenula, to je naravno Clone Wars film. pa taj film užasan, ali serija je dobra. Da, kasnije su oni tu razvijali te likove i Ahsoka je, tako reći, delo Lucasa i Filonija, njihov zajednički proizvod. Prvenstveno Filonija, ali i Lucas je tu imao svoj upliv. Tako da, u principu, ja vidim da
I naravno posle kroz Asokine avanture, kroz Clone Wars, ona je tu došla u kontakt sa mnogim drugim likovima koji su opet postali na svoj način, moglo bih reći, ikonični, popularni, kako god, među kojima je i Bo-Katan, da kažemo, eto, kad smo već tu, John Favreau je gostovao da daje glas Previsti, vođi Death Watch grupe koji je najprije pripadala Bo-Katan, a posle vidimo da je Din Djarin Child of the Watch, pa sad je pitanje kako se to sad sve tu preklapa, koje kome, što se kaže, televisa presenta, jel? Ali generalno, moje neko viđenje jeste da ti kreatori tih, tako da kažem, tih univerzalnih priča koji traže te osnove u generalno kako je Star Wars imao svoje osnove, herojsko putovanje i sve ostalo, vole da ostavljaju te male niti priče sa strane, kako bi eventualno kasnije mogli da ih nastave. I nekako mi je logično da je Dave Filoni taj Darksaber dao Bo-Katan negde u Rebelsima, naravno nije računao na igranu seriju još, jer plan tada vjerojatno za to još nije postojao, ali ona je tu posle, nismo je dalje videli, i u jednom sledećem momentu izlazi Moff Gideon sa Darksaberom, op, šta je sad? I tu sad imamo taj moment, ok, kako sad, šta je s Bo-Katan, onda se Bo-Katan pojavi. Znači, to je taj moment, ja ne vidim da je to nužno fanservice, mislim da je to nastavljanje niti priče koje su započete ranije, sa ciljem da se u nekom trenutku kompletiraju. Sad, da li će to biti za 2, 3, 5 epizoda ili 2, 4, 8, kogod sezona, serija koja god ih treba da završe, ali znam da Filoni voli da vuče to, isto važi sa Sokom. Ja prvi, na početku nisam ljubitelj, zato što je smeštao bukvalno svugde, u svakom projektu gde on radi, a Soka se pojavi ili pomene ili kako god. Ali kad malo bolje razmislim, shvatim, pa da, ali to je njegova veza sa Lukasom. I samim tim, zašto on ne bi nju na taj način provlačio i tu svoju vezu sa Lukasom davao omaž i sve ostalo. I usput, naravno, i njenu priču zaokružio, jer naravno, nakon kraja Rebelsa i nakon ove priče koju znamo sada, i nakon što znamo da se ona javila Rey u epizodi 9, treba se povezati sve te tri tačke i reći, ok, šta se desilo između, odnosno, na koji način se od kog do kog mesta išlo u toj priči. Tako da kažem, mislim, moje viđenje je da to nije fanservice, da nije poenta u nostalgiji, poenta je da se ti likovi, da se njihova priča nastavi, jer ako stalno vise u vazduhu, odnosno njihov story thread visi u vazduhu, onda ćemo stalno da mislimo, aha, šta je bilo s njim, mislim, kao što je, ajde sad, na možda je banalan primer, ali što kažemo, Snokeova backstory je presečena pola. Mislim, u principu, mi ništa nikad nismo saznali o njemu. Ono, ovaj čovjek je sedeo u stolici, znamo da je preuzeo prvi red i cap. Tako da, te neke niti priče koje... Pazi, ima jako tu mnogo toga, opet ljudi koji su gledali Clone Wars znaju da je Bo-Katan direktno odgovorna za propast Mandalore, odnosno ona je pomogla Visli, pre Visla, kako se čitao. Da, pre Visla, da. Mnogo smešno ime. Ona je pomogla njemu da sruši dotadašnji poredak. Tako da, to isto stoji, kao moralno diskutabilno meni. A serija je frejmovana, tako da treba da navijam za nju sada. Ste vi skrenuli u drugu seriju, čoveče. Da, izvinjam se, ali nismo mi krivi nego ovi što su ubacili delove. Digresije su sastavni deo svih priča ovog tipa, tako da... Ali da, taj lore je ogroman. Znači, čak i da nisam, ja jedino nisam čitala te romane. Znači, to da, pa na primjer... nisam mogla. Ali znam da ima ljudi koji su sve ono to isčitali i gledali i igrali igre i sve. Znači, lore je stvarno ogroman i ima mnogo toga kontradiktornog, tako da... Nažalost, da. Ide 1000 godina u prošlosti, 1000 godina u budućnosti. A Nikola, reci mi, jesi ti gledao Clone Wars? Ja sam ono na delove, znaš kako se pojavio. Jel si imao ikakav odnos prema Bo-Katan pre nego što se pojavio? Jesi znao ko je kad se pojavio? Ne, znao sam ko je ono, nešto da se ona pojavi, da sam ja sad nešto, wow. Meni ono deluje kao da su sedeli, čak i ono... Timothy Olyphant kad se pojavi kao Boba Fett do početka. Jo, on je prelep. Ne, on, njega ti volimo. Ali kako se pojavi on, ti na mikrosekund, je li ovo Boba? I onda vidiš da lik nema ni kukove ni ramena i onda si, aha, ne, ovo je Timothy Olyphant. On izgleda kao previše je mlad. Da, previše izgleda kog lista. I onda, previše izgleda kao da su naslovnici Men's Health da bi bio Boba. Da. Ali vidiš da oni sednu kao producenti i pišu taj neki prvi draft scenarija. I onda kažu, eke, i onda on dođe i tu je šerif. I onda kaže, zašto ko bi mogao, ima u knjigama lik, on je šerif, daj da njega ubacimo da bude šerif. I onda kaže, okej, okay, mm-hmm. E onda oni dođu na planetu i tu treba sretnu neko ko ima brod,
da bi mogao da ih odvede. U, znaš ko ima brod? E, Boba Fetta možemo vratiti. Da, da, ali ja mislim, mislim da za Bo-Katan ipak ovo što je Filip rekao, ima mi smisla što su ubacili Mandalor, iako Din Djarin nije sam Mandalora, ali... Ne, ne, oni to povežu posle da ima, da ima smisla, ali ne, da nije kao da sad da. Ono režu vene da ispričaju Bo-Katanovu priču. Kao, ajde, kad smo već tu, daj da ubacimo Bo-Katan, bit će zabavan za fanovi, to man može nam koristi ili nešto. Pa, ubacili smo Darksaber od onog lika u prošloj. A sad kad smo kod godina, da ne komentarišemo da Bo-Katan treba da ima 100 godina i ne znam... A jo, da ima 50, isto. Čudno je ovde, je. Da, da, mislim, a za Soku, ajde, ne znamo kako ova njena rasa stari, ali za Mandalorci su ljudi, koliko ja znam, tako dakle, da... Mandalorci su kogod prođe da. Obuku, koliko sam imao. Pa mislim, ovi sa planete Mandalor. Nek svi skinu maske pa da vidimo ko je ko. Da vidimo ko je kod. Pedro samo ima... Pedro samo ima brkove, onda neka skida ovako. Nikola, je li imaš neki još komentar na njihovo pojavljivanje u smislu, je li te interesovala njihova priča, nije te interesovala? Ja sam bio u fazonu, super, znaš kao, lepo je što ste tu, ali nebitno, znaš kao, serija se ne zove ni Bo-Katan, ne zove se ni Ahsoka, ja sam u fazonu Mandalorian, a on stoji po strani, te tri epizode spojene, on je stavio po strani, kao, aha, šta vama treba? Da, da. Šta vama treba, ja sam tu da vama pomognem i to je to, pošto njegova misija... Da bi došao od mesta A do mesta B, zato da, to isto malo nerviralo. Da, gledao si ga celu prošlu sezonu gde nikog nisi imao iz drugih serija. Imao si onog robota koji ličio na onog drugog robota koji nije taj robot. Taj robot je... Da, i imao si super duper presencija koja popravlja stvari i to je bila njegova ekipica. A ovde su sve poznati... A ovdje su sve poznati iz drugih stvari i svi su pričali o njima i ti kao, čekaj, zove se Mandalorian serija, šta on radi? On ne radi ništa, stoji po strani i popravlja brod šesti put. Remont radi. Brod konačno nije crkva. Znači, kad je taj brod eksplodirao, ja sam rekao, to, ajde sad, vidi se da su ispizdeli. A sada ćemo da uđemo u ovaj drugi brod koji je star 50 godina. Koji je poznatiji brod. Pa da. Ne, to su radili, da, i onda oni bukvalno stoje tako. I sad, to je, ne znam jeste primetili, sad gomila serija radi, to je Netflix fazon, gde su oni provali da ne dobijaš nove subscribera ako imaš tri sezone nečega. Ne dobijaš nove, ako nije gledao nije. I onda rade ono veliki restart u trećoj sezoni. Aha. Star Trek Discovery uradio restart, sad će ovi da urade restart. Pa, otprilike i u ovim animiranim serijama je to bila ideja. Oni su uglavnom na dve sezone menjali ono i styling likova i malo izgled i dodavali neke nove momente. Dobro, Clone Wars zavisi od tehnologije. Clone Wars je nešto bio zbuđen, ta šesta sezona je nešto u sred produkcije su prekinuli, pa su to nešto na brzinu završili, pa su onda izbacili ovu sedmu, to jest ovih... Onda Disney došao u Neopada. Da, kao da zaokruže priču, jer kao nisu stigli oni to da nešto su ostali bez para, više sad ne znam, ja ukinu, Cartoon Network ih je ukinuo, tako nešto. Znači kad Star Wars ostane bez para, znaš da je kraj. Da, i sad dolazimo do velikog momenta, a to je pojavljivanje Luke Skywalkera. Šta mislite o tome, šta ste mislili, Nikola, ti si baš lepo iskomentarisao na Twitteru sve što nije valjalo sa tom scenom. Da, zato što... ljudi su, što se toga tiče, širok spektar reakcija sam, na širok spektar reakcija sam naišla, od mnogih fanova koji su oduševljeno propratili to pojavljivanje, do jako velike skepse, uključujući i onaj članak koji sam vam poslala, gde je to, postavlja se pitanje sad u što će se uklopiti, onda Mandalorian bio je nekako nezavistan u odnosu na taj, na tu Skywalker sagu, a sad kao više nije. Šta će, nekako to je implicira, pomalo je tužna implikacija, jel šta je onda bilo sa Grogom? Šta god žele. To... Jer znamo šta se desilo sa učenicima Luke Skywalkera. Nije se proslavio kao učitelj, da kažemo, čisto to njegovo pojavljivanje, opet, ja nekako volim da budem optimista u tom smislu, da ja se sad nadam da neće sad to hijackovati seriju, u smislu da sad to, mislim, nadam se da će to pojavljivanje njegovo biti poslednje, kratko, i da ne znam šta bude sa Grogom u smislu što ti sad rekao, Nikola, možda se desi bilo šta, tipa, opet ga je neko kidnapovao na putu od tačke A do tačke B. Mislim...
E, nismo vam rekli, njegova rasa uđe u pubertet odjednom i sad on ima 18 godina i druži se s tobom. Galaksija je velika, iako se to tako ne čini, jer non stop jednih istih 10 ljudi naleću jedne na druge. Ali opet, to otvore mogućnosti stvarno da se s njim desilo nešto skroz deseto, što mi ne znamo. Mislim, to uvek naravno mogu da izmisle. Ali opet, znači, kako komentarišete njegovo pojavljivanje? Da li vam je to bilo super, da li ste doživjeli sad tu katarzu? Ili niste, ja sam, ne mogu da kažem da sam očekivala, ali ovako u retrospektivi kad sam razmišljala, nema ko drugi, jer ona je rekla kao, Ahsoka je rekla, ja ne mogu da ga treniram, imam druga posla, treba neki drugi Jedi, i sad njihove opcije su bile da uvedu sad nekog skroz desetog, a iskreno, to su i radili. Znači, od onog kao, u naredbom 66... Jao, ne, novi Jedi. Pa, znaš, ali kao... neko novo u ovom univerzumu. Krenuli smo od naredbom 66, uništeni svi Jedi osim Obi-Wana i Yoda, jel, koje znamo iz originalne trilogije. Jedan njih 50-oro živo. Pa da, onda se ispostavlja, a opet to i nije toliko ni nelogično s obzirom na koliko je njih bilo, da okej, možda je neko mogao da se izvuče, tipa Kanan, jel, što ga znamo iz Rebelsa... Što je velika galaksija. Isto tako su mogli nekog desetog sad da ubace. Da se kao pojavi neko novi. Međutim, kao oni nisu izabrali taj put, izabrali su opet nekog poznatog. Šta mislite o tome? Kako vam je tehnički izvedeno? Kako scena jeste snimljena moćno? To ja mislim da bismo se svi složili dok se on ne otkri lica. Taj CGI mi je bolji nego Leia u Rogue One, u ovom odmetniku 1, ali i dalje ima taj malo Uncanny Valley, nisam baš Ma ima taj Sony PlayStation prestrična. 2 grafiku. Da. Ali nije to bitno, kvalitet, to je TV serija. I relativno kratko se pojavljaju kao okej, ali šta mislite, mislim, kažem, Nikola, ti si lepo postavio neka pitanja. Ne, ja sam bio, zato što... U toj sceni, kao... Sve je išlo ka Giancarlo... Espositu, idemo ka njemu, on je taj glavni negativac i ti dođeš do njega i on je spreman. On ima TIE Fighter, on ima Dark Trooper, on ima Dark Saber, on ima plan i plan B i plan C i plan D i na kraju kad sve propadlja... Da, delo je kao dosta organizovan čovjek. Na kraju kad sve propadlja li u fazonu, aha, sad ti moraš s njom da se pobiješ oko sablja, to jest ona mora tebe da ubije. Ja sam bio na ivici sedišta, ako Bog te sad će da se pobije i onda će on, krenu ono verzije, će on da ubije Bo-Katan, pa će onda bude... ono, kokonan. Kralj Mandalore. Pa, kralj Mandalore. Išta god da postoji na Mandaloru. Kao napeto. Da, Mando Mandalorija. Ne, baš je bilo napeto ta scena, kao šta će sad, kako im je smestio ono u šahmat poziciju, nema izlaza i samo odjedno pojavljuje se X-Wing i krene cepanje ti, čekaj, zaustavili smo nešto bitno, veoma, Gustav Fring je imao plan, ljudi, nemojte ovo da mi radite. Nemo se pojavio Skywalker i kao, dajte mi bebu. I moja prva reakcija je bukvalno bila, koju bebu? Kao zaboravio si da to postoji. Ne, nego ideja da će beba, da će Yoda da ode iz serije. Naravno da Ahsoka neće da uzme bebu. Mandalorian i beba, to je serija. Da. Pa uzmeš bebu u drugoj sezoni, jesi ti normalan. Ubiješ Dr. House-a u sezoni 2 i sad treba gledam još 5 sezona nečega. To mi je tako zbunjeno bilo. Samo mi je prekinulo mi celu epizodu. Nema veze s onim što smo gledali do sada. On ima neki plan. Ili su to Dark Trooperi. Luke. Da, kao ništa, kao uze bebu i ode. Meni je to isto bilo kao šta? A sve ovo ovde? Kod u filmovima, od komedijama, ono kad pauziraju scenu svi, ono, pa se svi frizuju da ovaj odradi nešto, pa se, ok, gde smo stali? Aha, mač, ovo, ono. Stojiš odavljeno, evo ga Luke Skywalker, da. Šta ćeš ti ovdje? Ima u bitnijih stvari trenutno. To mi je bio najproblematičniji moment u smislu svi ti ljudi koji su stoje ne znaju ko je Luke Skywalker. Znači, on se pojavljuje i niko... Uništio je dve zvezde smrti. Pa ne, ali ne poznaju ga. Mislim, ne znam, možda oni znaju ko je on, ali u smislu njihove reakcije. On je samo došao... Nije rekao kako se zove. Nije rekao kako se zove. On ga je pitao, are you a Jedi... On je rekao, ja sam uzeo bebu i otišao. Oni mu poverovali. Nedostala mi je neka reakcija, na primjer, Cara Dune je republikanka, ona je mogla da ga poznaje. Mogli smo ih dobaciti jednu rečenicu da kaže... General Skywalker, da, kao otkud vi. Dobar dan.
Salutira da, evo vam. A on bude u fazonu, te nisi ona što je dizertirala posle Endora. Kao, treba da se vratiš, da se javiš. Da. Šao na stranu. Ali, razumete, nekako... Da, naravno, naravno. Upada u tu priču, reakcija je kao what the fuck svih da. Prisutnih. Da. Da. I kao samo, samo izlazi opet iz te priče. Zapravo, kaže, Nikola, ostavljamo da. Sa nekim konfliktom nerazrešenim. Ne, na kraju, druga stvar, koliko god ta scena bila super u smislu... Jupi Skywalker. Fizički gledano, da, kao cepanje i to. To nastavlja trend iz cijele sezone da su nekim odsudnim trenucima nekim ex machina rešenju, nekom ex machina rešenju pribegava. Što ja generalno ne volim. Ok, moraš nekad da imaš neko ex machina rešenje, ali nemoj stavljati svoje likove non stop u neke bezizlazne situacije da bi neko došao i magično ih spasio. To isto radi J.K. Rowling. To u Harry Potteru svaka knjiga je takva, znači oni se zakreću u zid, znači dođu u neku besmislenu situaciju, aha, evo ovaj magični item koji to sve rešava. Ali, a to je knjige o magiji, to ima smisla. Pa znam, pa. Ali mora da ima neke zakonitosti. A kao što rekao ovdje, ajde sad da se ne bavimo time, nije bitno, nego hoću da kažem, generalno ne volim takve rješenja, pa ni ovdje nisam voljela u toj konkretnoj sceni. Nemam ništa protiv njeg, sad da ne bude da hejtujem... Le, problem je što je on otišao. Pa da, nemam ništa protiv njegove pojave. Nije problem što je on došao, nego što je... To si ti lepo rekao na Twitteru kao, alo, kao imperija, imperialistički da. Lojalci još uvek postoje, imaju Dark Troopere, imaju... Pitaj Moff Gideona nešto... Hoće da kloniraju nekog, znaš, kao nešto se dešava, hoće da kloniraju... Hoće sestrića da ti imperatora. Pa znaš, kao nešto se dešava... I kao, ne, ništa, on je samo uzeo dete i otišao. Da, to što je otišao, mogu da dođe, uzme bebu i kao, ajde da popijemo kafu, da se dogovorimo oko posete, ako može, letnji raspust i to. Da, ko plaća alimentaciju i sve ostalo. Da, ali kao, gde ga vodiš, ako hoću da posjetim? Da, otprilike. I da koga sam čuvao godinu dana, dve sezone. Da. A on se okrene i ode, i kao, ćao, i onda krene špica i ti. A sve ostalo. Kao sezona 3, Moff Gideon u zatvoru, Dark Trooperi, neko klonira nekog, mi kao ne znamo, jer nismo gledali... Epizodu 9. 9, 8 i 7. Da, ne znam... I ko je uopšte Dark Saber, cijela ta priča? Ko sad vlada kojim Mandalorianom? Pa, sada, tehnički, kako je Gideon to objasnio, vlada Din Djarin. Dokle god se ili... Da. Ili ne venčaju oni Bojana, pošto zovemo je Bojana... Katanić, po srpski. Daš Boka tam mačke, kažeš, svi se pravimo da si ti to uradila. Nas je ovde troje, ćutimo, nastavimo dalje. Što otprilike on je hteo da uradi. Pa da. Ali ono što mislim da je zvuk priča zanimljiva, mislim da je Gideon znao ko je. Čim su oni rekli, it's a Jedi, vidite onu nezverenu facu Gideonovu kao. Da, on zna ko je jedini Jedi u galaksiji. On sigurno zna ko je Luke Skywalker. Da, da, ne, on sigurno zna, da. Komu je sahranio imperiju u principu i doveo u poziciju u kojoj je sada. I ko je njega unapredio. Ali reci mi, Filipe, interesuje me, mislim da si ti možda pozitivni prema ovom pojavljivanju Luke Skywalkera od nas, pa me interesuje tvoj utisak. Da, da. Pa ja sam se samo molio da je Mark Hamill u pitanju. Da jeste. Da je recast ili neki ono, da je neki, mislim, okej, dubler je nosio facu, ali ako je to izgovorio Mark Hamill, ja nemam neki veliki problem sa tim. Zato što je to i dalje, navodno je on digao ruke od Star Warsa i to je valjda čak bilo zvanično objavljeno. Ali opet mi je bilo drago što su ono potpisali lepo čoveka. Jedi Double je nekim imenom potpisan, posla u kredicima, nije bitno. Ali kažem, ja sam, mene ono što impresioniralo je prvo, porodično nasljeđe. Znači, on je kao dobio je scenu u hodniku kao svoj otac, sa kraja Odmetnika 1. I ono što kažem, meni što je najveći moment, najlepši moment ove sezone, kad je muzika u pitanju, je ta muzika koja ide dok on krade bebu. Dark Troopere. Krade bebu. jer to je toliko mirno, toliko opuštajuće, a on čini ono najguru moguću stvar. Kad je Vader to radio, je bilo baš onako apokaliptično. Tako da to je, to zapravo možda negdje simboliše taj njegov mir, jer on zna da je došao sa nekim, tako da kažemo, slučajno pozitivnim ciljem. A je lakše bakljati robote nego ljude.
a i na kraju krajeva i to, da. Ove, tako da generalno, mislim, kažem, ja sam samo bio u fazonu, dajte mi Marka Hamila, da ne bude baš da je neki request urađen, dobro, okej, okay, priznao bih, super su ga sakrili, ali verujem da bismo znali da se tu nešto muljalo. Ove, ovako su ga vrto pozvali da kaže tri rečenice i to je bilo to. Da, da se pojavi ono... Znači, to je neminovno, ako će da snimaju Skywalker kao mladog ili relativno da, mladog. Pa ne, ne gine. Da, jer Rikest je nekako neminovan. Da, ne, da, da. U nekom da, ali trenutku nekako, da se desi. Ali mislim da mi je to što je Mark Hamill, ta činjenica mi je poboljšala iskustvo. Da, to što si istimali. To mogu da kažem kao ok. Možda bih ovako bio kao ok CGI, da, to možda nije baš na najboljem nivou. Malo te isplaci, znaš, meni je bio da. Bolje mi je, vidi se taj napredak, bolje mi je bio on i od Leje i od Grand Moffa Tarkina u Rogue One. Rogue One kad se pojavi Tarkinja, potpuno me izbaci iz filma. A da je on skinuo kapuljaču i da se pojavio, na primjer, Winter Soldier umjesto njega, mi bi svi bili... Da, pojavio bi se, jer niko drugi ne može to, mislim, niko drugi ne liži da, mislim da bilo ko pojavio, bilo bi najava za spin-off, ovo više nema veze. Pa da. E, upravo i to, da. Tako da mislim da su možda oni hteli da daju Luku kao zadnju reč, u smislu kao Marku Hamillu kao Luku kao zadnju reč. Kao oprošte i misliš. Pazi, ja mislim da je to isto ono što ja opet ne volim, ali mislim da jeste neki pokušaj ispravljanja krivih drina u smislu... Da. Da daju malo fanovima nešto što im je falilo, u smislu mi nismo mnogo vidjeli... Luka u naponu snage, znači imaš malo u povratku Jedi-a i nemaš ti posle više ovaj, imaš ga kao matorog i kako bih rekla izblaziranog. Nemaš tog Luka koji je pobedio Imperiju, koji je sad na vrhuncu moći, nema toga u kanonskim proizvodima do sada i onda mislim da su malo i zbog toga hteli da daju fanovima to za čim su čeznali. Ja malo to drugačije gledam. Mislim, meni je Lukov posljednji čin u Last Jedi-ima, odnosno posljednjim Jedi-ima najjedajskija stvar koju neko može dodati. Meni je super. Moj omiljeni Luk je iz Disney trilogije. Iskreno, ja nisam veliki fan mladog Luka. On mi je bio dosta... Bukvalno, ući u konflikt tako što uopšte nisi tu. U smislu, ti si zapravo... čak nisi ni prisutan. Prisutna je tvoja kopija, uslovno rečeno, koja je došla tu, napravila pometnju za sve i tvog... To mu dođe šta? Snečik, šta god, da. Koji je ono totalno u fazonu, gađajte njega, ništa drugo me ne zanima trenutno. A fazon, generalno Luke Skywalker je, kažem, tu učinio nešto najbolje. On je bez konflikta rešio konflikt, tehnički. I to je ono što... I to je ono što je meni bilo kao ono, ok, ako bacimo sa strane Snowka, Fazmu i sve ostalo što su tamo tako bacili niz vodu u epizodi 8, Luke je počeo možda neočekivano za sve nas, ali mislim da je završio kako je trebao da završi. Bar u epizodi 8, u smislu, ok, sad ću da uradim nešto najbolje što mogu da uradim i to je ovo. Da, mi bismo da Jedi budu ono fini monasi, ali ako mogu da kroz armiju prođu za potrebe akcijone scene. Tako onda je, budu fini i mirni ostatak filmova. Imamo par pitanja iz publike, pa bih htjela da se osvrnemo na to. Znači, nekoliko njih je spomenulo admirala Trona, kao nismo ga spomenuli, i tekako smo spomenuli, rekli smo da je to praktično najava Sokine serije, da. I u toj seriji ćemo opet... Na kraju osvrnut ćemo se na sve najavljene nove serije. Takođe, kao što rekoh, ta Asokina epizoda funkcioniše kao celina sama za sebe, ali nema neku preveliku ulogu u kontekstu ove serije. I mislim, name dropovanje Trona nije od presudnog značaja za ovu seriju i tu sezonu. A i to ne znači nikome ko ne zna ko je admiral. Pa da, ne, mislim, Tron se pojavio od kanonskih proizvoda do sad samo u Rebelsima. Tako da. I u par knjiga. Da, on je bio taj što je započeo sve te dobre novelizacije. Jeste, znači to važi za jednu od boljih novelizacija. Sad vidjet ćemo kako se bude pojavio u toj Asokinoj seriji, a mislim da je to baš ono direktna najava
da, da. E, njega to je ta razlika između Ahsoke i Mandaloriana, što Mandalorian ima Moff Tarkina koji ne postoji, ne Moff Tarkina, Moff Gideon, da. Koji ne postoji nigde osim tamo, a da. Svi ostali dobiju neko koji je već, dobiju reciklažu nečega. Tako da, toliko o tome. A htjela sam da kažem, bio je još jedan komentar iz publike, a to je i nešto o čemu sam ja htjela da pričam, znači, to je komentar koji je napisao Raccoon Power. Iako stari likovi jesu ostavili odličan utisak, ubijaju dosta osjećaj nezavisnosti serije i tako dalje i tako dalje. Ubacivanje već postojećih VIP likove možda pokazati da su se uplašili da serija opada po pitanju gledanosti i popularnosti, pa da su zbog toga ubačeni, mada se serija drži odlično, i tako dalje i tako dalje. Znači, generalno šta mislimo, i onaj, kao što rekao, sad pominjem ponovo članak što sam ja poslala, da li je ovo sad znak da je Star Wars totalno progutala nostalgija u smislu da mora stalno da se oslanja na te stare likove, stare priče. Mislim, hoću da kažem, i stare likovi su nekad bili nove likovi u smislu ovo što sad mi mislimo da su stare likovi iz Clone Warsa, to su izmišljeni za potrebe serije, jel? Znači, nije i nemaju veze sa, recimo, Skywalker sagom. Tako da, ja opet biram da budem tu, kao što rekao, optimistična u smislu da će ipak Din Djarin zadržati svoju seriju u tom smislu. Što ga zovemo Din Djarin, nikoga ne zove. Pa tako se zove. Znamo, nikoga ne zove tako. Pa kao, bio je The Mandalorian u prvoj sezoni, a sad se pojavilo još njih nekoliko Mandalorijana. Niko ne pa kao, zove Grogu, da bi... Beba Yodu. Da, Grogu. Mi ćemo zauvek zvati Mandalorian Beba Yoda. Ne pa da će Mandalorian i Beba Yoda zadržati svoju seriju. Sad ja ne znam šta će biti sa Beba Yodom u smislu da li će da završi stvarno u... E, osjetila je razlika između sezone 1 i 2, zato što u prvoj sezoni vrhunac ono fan servisa je bio kada slete na Tatooine, ali kao to je samo planeta na kojoj svi sleću, jer tu žive bounty hunteri manje više, i kada oni orci u šumi imaju AT-ST Walkera polovno. Dobro, bilo je dosta tih, da kažemo, objekata. Da, bilo je objekat, i to je najviše što je fan servis. Dark Saberi, Disney... ovi droidi... Da. A ovdje kao da je Disney pokucao na vrata i kao, čujem da imate hit. Da, jeste. A nama treba trije serija za naš Disney Plus da popunimo program. Tako da, ako imate sporedne likove, ubaci ih u program. Evo, ubacite ove. Pa, opet moram da kažem, imala sam taj utisak, ali mislim da je na kraju krajeva sve lepo uvezano u smislu da su uspješno to uradile. Po mom mišljenju, nije kao u epizodi 9 gdje ti onako bode oči. Nije kao u Rogue One kada ono samo lupe u lika iz drugih filmova na ulici. Kao, liko iz drugog filmova. A i to je idiotski, da. Mislim, što se toga tiče, mnogo je lepše izvedeno, po mom mišljenju. Pa rekli su, ajde kad ćemo ove veće da imamo, ajde da im damo da nešto radi. Pa da. Ali opet da kažem, nije da mi nema smisla ovo sa Bo-Katan, s obzirom da je glavni lik, to jest on nije sa Mandalor, ali da je Mandalorac, da ima neke veze. I kažem, ja sam pitala kako će sad da pomire to, a verovatno i mnogi drugi fanovi. Mislim, stvari, najbolji fan servis je kad su Bill Bura vratili. Da. Da, kad su rešili, to je završilo svim. Filipe, šta ti misliš? Misliš da je to samo sve fan service radi fan service? Najveći utisak taj sam imala kad se pojavio Luke Skywalker, iskreno. To mi je, on stvarno nije morao da se pojavi. To mi je vrlo očigledno fan service. Dobro, tehnički gledano, ako je Ahsoka digla ruke, mislim da kažem, ako ćemo gledamo onako... Nije digla ruke, nego kao ima svoje. Pa, da, ima svoje. Nije spremna da bude majka. Ima nije spremna da bude majka, da, odlično. Da. Nije spremna da bude majka, onda... Bespremna na osvetu. Bukvalno. Ezra Bridger nije, ne znamo gde je, iz Rebelsa, jedan Jedi koji je preostao. Jedi je jedino što znamo da je još ostalo. Da, evo neko je rekao u komentarima da su očekivali njega. Da, ostaje jedino Luke Skywalker, mislim, ili eventualno neki od ovih, ljudi neki su pričali o Kylo Kestisu iz Jedi Fallen Order igara, ali... Ja sam mislio Kyle Katran da će se pojaviti. to bi bilo recimo jako dobro. Ja ga inače jako, meni inače jedan omiljenijih, tako da, ali da. Pa bilo je tu više opcije tih obskurnijih Jedi. To da imaš ti igrica i knjiga, možda je bilo, da, ali generalno mislim,
Svi da, Jedi su mrtvi jedina, dok scenariju ne treba Jedi, da, onda ih ima jedina, jedina opcija koja je delovala koliko toliko realno, ako mogu tako da kažem, da će da može da bude, pošto kažemo Soka neće da bude majka, onda ostaje Luke Skywalker, nažalost. Da, pa nije, da, to je jedina opcija. Ali nije problem... To je bila jedina opcija za koju ili... su široke narodne mase znali. Znači... Ali ono što svi pričaju, to je jedina opcija. Ja sam više u fazonu kao, zašto je beba mora da ode opcija? Dobro, to stoji. Ja kažem, to je tačno. Sama ideja da će beba da napusti, da će Grogu napusti seriju nakon dve sezone, meni bilo, da, ne bi to, pogodio to, za milion godina. Što je. Pa da, ali da. Pričaju, nekoliko puta su to spomenuli isto u toku serije, Ahsoka je rekla da to je bolje kao za njega, let his powers die. Da, ona zna, ona nije majka. Da je to bolje, ali... kao mislim nije čak ni implicitno, eksplicitno rečeno ako da je njemu neophodan neko ko će da ga obuči, inače će njegove moći nestati. Što opet, ne znam koliko to baš istina, ali svakako neće moći da ostvari, mislim mi znamo da postoje korisnici sile koji nisu Jedi, koji nisu formalno obučeni kao Jedi, ali opet će to ostati na nekom rudimentarnom nivou, jel, te moći, neće moći da ostvari svoj pun potencijal. Ma Jedi je ko košarka, no. Može si visok 2 metra, ali bez treninga ništa. Pa, kao i Rey. Osim ako si Rey Palpatine Skywalker. E pa, he. Evo ga, skrećemo u drugi film, idemo. Pa, da, ali generalno, da. Opet to je kažem, ideja. Znači, da rezimiramo... Ne mogu da kažem da je nužno fan servis. Znači, pa da, može da bude, može da se gleda i ta. Znači, to ne mora da bude jedini komentar da je fan servis. Mislim, to je ovo isto što je Nikola rekao, kao oni sede i pišu scenariju kao, aha, radnja nam je ovakva, a onda neko kaže, imamo evo ove likove, to bi se uklopilo. Mislim, jeste uklopljeno, stvarno je mnogo bolje uklopljeno nego u bioskopskim filmovima bilo šta, iskreno, što se pojavljivalo od... Nije baš, ok, bilo je tu nekih dobrih stvari, ali ovde jeste pisano sa nekim planom. Mislim, da, ovo je fan servis, ali fan servis ne mora bude loš, znači samo kako ga ti uklopiš. Pa da, u principu da se vodi računa sa time da se ne preteruje, naravno, ali mislim da oni to onako dosta lepo, fino odmeravaju i ubacuju na kašikicu po kašikicu, tako da generalno ne bih rekao da je to toliko nužno fan servis koliko prosto kažem, pričao sam o tome nastavci niti priča, ajde duše za Luka, verovatno to jeste slučaj zato što verujem da su želeli delom i da nekako Luku daju taj send-off koji mu je trebao. Pravi, možda, ne znam. Kako da, da, pa ne, ali to je očigledno, meni je to stvarno očigledno da su hteli, kao što rekao, malo da isprave u smislu. Znamo da se ljudima, mnogim ljudima nije svidelo šta su radili sa Lukom u sequel trilogiji, pa kao evo sad ćemo malo da vam ispeglamo to. Luke Skywalker je trebao da dođe sa malom Bounty Hunter bebom i uradi razmenu. Da, kao je. ovde je ovo dete i on isto nosi kacigu kao i ti, neće skida, ne znam zašto, da možda znaš ti. Pa je, možda ne znam da kako mi... izgleda u stvari, ali evo tebi. Da, ali možda mi možemo da se zamenimo. Da, mislim, opet, cela ta scena, njegov susret sa njima i sve, meni nije zadovoljavajuće, u smislu, mnogo toga je ostalo nerazrešeno. Ja zaista ne znam kuda oni misle u toj trećoj sezoni. E, a kad smo već kod toga, pošto oni prvi koriste onu, kako to zovemo, Unreal virtualnu tehnologiju umesto green screena, što najverovatnije je ono, evo što serija izgleda kao da košta 500 miliona, a najverovatnije neko što nije ono... Iko normalna serija, da se ne lažemo. Da, da. Koliko smo blizu tehnologiji gde ćeš ti bukvalno imati Luke Skywalkera? Pa... Ne seriju, ali ono, da ćeš da imaš celu epizodu. Na način na koji... Misliš da ćeš moći da napravi celog... Da, deepfakeuješ Luke Skywalkera. Na način na koji inače radi Lucasfilm, odnosno ovaj njihov ILM, Industrial Light and Magic, koji način oni napreduju, na koji način sve tehnologije ubacuju, ne bi me čudilo da to bude vrlo, vrlo uskoro. Jel ovo sve što smo i videli, osim ono nekih epskih scena, sve je veoma izvodljivo i ljudi su i tekako radili ono u kućnoj radinosti, što se kaže. Da, ali i to je benefit onog njihovog volijuma, nego zove volijuma, oni ekrani koji su zapravo zakrenjeni i okružuju celu scenu i sve što im treba da urade, da ispotkaju predeo koji im treba,
ovaj s nekim fancy kamerama i u sledećem trenutku to im je scenograf. To izmodeliraš planetu, izmodeliraš pozadinu i vozi. Da. Ne, stvarno izgleda fenomenalno. To smo svi preskočili epizodu sa Bill Burom. Da. Nismo, ja sam rekla da mi je to jedno od omiljenih. On vozi i onda puca i onda je to to. Ne, i onda Boba dođe i pusti najlepšu bombu ikada. Ne, ovo što, ko što kažu, ko što mislim da smo svi već rekli, unaglo da onaj taj Terminator sistem gde on Mandalorija sa svojim oklopom nikomu ništa ne može. I da, ono što je zanimljivo, Stormtrooperi mnogo bolje gađaju Beskar. Zato što možda bije. Jer kao... Da. A to kako Stormtrooperi gađaju, to je isto jedna od onih stvari koja dosta varira od toga šta nam je... Potrebe scenarija. Scenariju, da. Ja mislim da varira od toga šta lik ima na sebi, jer ako je lako, to, ako će lako da strada, onda će malo da ide u stranu. Ako nosi nešto što odbija lasere, pa onda ga gađajte. Mislim, što se mene tiče jedino što Imperija, da. E, ajde sad da se vratimo to jest da se vratimo, da počnemo priču malo o budućnosti, to jest šta mislite, ja rekoh već, ja stvarno ne znam kuda oni misle dalje sa ovom serijom. Oni jesu najavili treću sezonu, ali što reče Nikola, šta sad bez bebe, u smislu... Pa iskreno i druga sezona je bila šta sad sa bebom. Kroz drugom smeru onda, da li će sad da se bave tim nasledstvom Mandalora, ili ulaziš u Lord of the Rings teritoriju već. Pa, znaš, ili će, mislim, to će biti onda skroz drugačija serija, ili će da sad nekako, ne znam, Grogu ipak se vrati, pa će, mislim, sigurno neće biti zaplet, ajde sad da mu nađemo mamu i tatu, odnosno Jedi-a. Mislim, stvarno ne znam, ja ne vidim kuda bi mogli dalje, a da održe kvalitet mimo tih tehničkih stvari. Šta vi mislite? Ova serija sad menja žanr. Pa da. Mislim, to sad ideja da će onda ide, da li će nađe novo siroče pa da krene. Ne, to ne. Ajde sad dve sezone tebe da jurim okolo. Ne, bukvalno ne znaš, toliko su restartovali. Izgubio i brod, to biće novi brod. To će bude jedno tri epizode spiskane na potragu za novim brodom. Misliš, joj. A, sad će, ne, pa onaj prvi brod, onaj Razor Crest, ona kocka sa motorima, to deluje kao da je dizajnirano za 6 sekundi. Tu se nešto nije razmišljalo. Nije najlepše što je Star Wars ikad proizveo. Ono. Između X-Wingova i Millennium Falcona ono se nešto ne ističe. Tako da treba dobije novi to, treba dobije novi zaplet i treba bude Bounty Hunter. Celu sezonu nije bio Bounty Hunter. Da, mi malo će ići sam, verovatno. Ima posao, mora infostan da se plati, mora računa da se daj nešto. Šta ti misliš, Filipe? Mislim, generalno, Boba ide u svom smeru, to je ono što smo definitivno razumeli. Da, on dobija svoju seriju. Da, on dobija svoju. Cara Dune verovatno ide u svom smeru, Rangers of the New Republic, ako što uopšte biti ideja te serije, će biti nešto sasvim drugo. A ono što ostaje od družine su Bojana Katanić, njena svita i Din Djarin od Mandalorian. I ono što sad tu zapravo je pitanje jeste, ja mislim da tu prvo treba se razreši pitanje vlasništva Darksabera. E, pa to te pitam, da li će time sad da se bavi? Ja mislim da će možda to biti prvo što će da bude rešeno kada počne treća sezona, jer onda ako bi, sad kažem hipotetički gledano, ako bi zaista došlo do tog duela i Mando, možda čak da kažemo tako, na džentlmenski način pustio Bojanu da pobedi, odnosno Bo-Katan da pobedi, i predao joj Darksaber na taj način, ona možda ode svojim putem ako on neće da se njima priključuje, a ubeđeni smo da neće njima da se priključuje. Znači da on može da ide nekim svojim trećim, četvrtom putem, a da, ko zna, sa 5-6 godina dobijemo zapravo Mandalor, Siege of Mandalor, kako god da se zove. Da, novu Mandar, seriju. Da, šta god. I da to onda bude posvećeno toj niti priče koja će onda biti ispuštena negde. A znate što meni nije jasno kod Darksabera? Nije mi jasno, možda, Filipe, možda ti znaš, znači, za Darksaber, jel on fizički ne može da se koristi, u smislu gubi moć ako ga samo daš? Ne. Ili je samo to samo onako sramota? On je statusni simbol koji vuče sa sobom upravo to sramotu. Znači, možda sezona 3 počne bukvalno nakon ove scene. Evo kad ulazi u lift, sezona 3, oni samo okrenu ka sebi gde smo stali. I nešto se desi i krene lemanje. Beba se opet izgubi. Beba upade u šaft od lifta. Pa ne, ali ozbiljno, kao nešto se da... Može, možda. Ko pušta Luke Skywalkera da ide sam u X-Wingu gore-dole?
Pa, da, on je sramoćen. Možda će da mu pušta muziku, kao što Din Djarin radi. Luke je sramoćen. On ne zna i on sad ima Baby Yodu, drži ga u ono mesto za Ditova. A sva sreća, X-Wing nema te ručice kružne, tako da nema pokida žice, što je naučio. Nema problema, bukvalno samo može da mu pritiska one tastere, one kvadratne dole, mislim da mu to nije zabavno. Ti, Filipe, možda ovo znaš, kada Boba Fett dođe kod one Bounty Hunter i popravi je, je li ona sada robot? Ona bi sad trebala bude kiborg tehnički, i pošto je i čovjek i robot isto vremeno. Da, ona je sad od svega pomalo. Ko? Da, što se kaže... Boba Fett, Ming-Na Wen. Ming-Na Wen, odnosno Fennec Shand. Aha, da. On je mene popravio, ja kao, aj, nisam znao to može. A jeste, pa ima, mislim ti imaš... Darth Vader. Okej, okay, imamo naravno Darth Vadera, imamo Anakin je imao mehaničku šaku i pre nego što je postao Darth Vader, Luke ima mehaničku šaku. Dobro, sad ona je bliža Tripiju. Imaš general imaju zajednički fičer. On je Tripio. General Grievous je najbolji primjer kiborga. On je mislim on je vrlo malo organskog je ostalo, ima neki vanzemaljac tamo. Kad je preseko na pola Obi-Wan, pa svoj vratnici. Darta Mola, da. Pa, i on isto, da. Ima i to, da. Dobro, znači, ali generalno... tiče, svako ima nešto. Dobro, mislim, opet da se vratimo na to da može iz bilo šta da se izmisli što im treba, da mi budemo realni, ne drže se oni baš kupijen plota nikakvog lora. Nije medicinska više serija. Više mi nego oni. Pa da. Ali htjela sam da kažem, opet sad imamo koliko hoćeš komentara, preći ćemo na to. Ste primetili koliko Imperija voli da ubija svoje? Pa ne, da, to, oni... Ne, nije problem to ti kao Ruth, to hoće da ilustruje kao Ruth. Ne, to, nego kao, da, i onda... Ti si izdajica. Dobro, toga ima isto. Ima jedan divan članak, sad nema šanse da ga sad tražim, ali pre nekoliko godina još odavno sam pročitala zašto ta mračna strana ne može nikada pobedi. I to je između ostalog jedan od razloga što pojedu sami sebe. Znači, ono nema... Ali i drugo, uglavnom su prikazani kao mnogo nesposobni. Često u svojoj gluposti, u nesposobnosti sami sebe. Mislim, tipičan najbolji primer mi je Potter, onih scout troopera za ekipom kada beži iz one imperialne baze, kada je uništen u četvrtoj epizodi. I ona dva scout troopera se slupaju međusobno u speeder bajkovima. Koliko možete da budete stvarno nesposobni? Kao živite na toj bazi godinama. Ljudi se slupaju na običnim motorima, nije to. A dobro, slažem se, ali kao vi ste se tu spuštali svaki drugi dan i kao bukvalno sad ste naša se slupate. Kao, mislim, svaka njihova baza je puna eksploziva. I to je istina. Dobro, ima taj neki reaktor koji jako lako mu pristupiš, opasno nedostaje, ali nema nikakvu zaštitu da dođeš do kupiju. To sve ima, u sredini nešto tamo. Da. Ali generalno to je ideje. Ajde, sad, oni su najavili ogroman broj novih serija. Disney je najavio veliki broj novih serija, znači prvo... Pre nego što pređemo sad na to, ja sam mislila da iskomentarišemo vrlo ukratko svaku najavu. Ali pre nego što pređemo na to, recite mi da li imate neko koji se posebno radujete i da li ste zapravo uzbuđeni zbog nečega? Kaže Filip. Ja bih počeo od filma. Meni je Rogue Squadron nešto što me jako fascinira. To je film doduše, ali najavljen je u sklopu svega toga. Jer jedan jasan ljubitelj tih pilotskih priča u Star Warsu jako. I mislim da će to biti nešto što može da bude jako dobar projekat ako se uradi kako treba. A mislim da Patty Jenkins to vidi kao svoj passion project. Tako da mislim da će se ona zdati da to napravi kako treba. S druge strane, mislim, pričala je kako je otac bio pilot aviona i sve ostalo, da ona inspirisana time ceo život. I onda nekako logično da će ona vratno se potruditi da to napravi. Pogotovo što ima prilike da se opet neki likovi, sad kažem, vraćamo se na večnu temu. E sad, mi smo ono napravili da je Legends, ali po potrebi mi ćemo malo da uzmemo, da otvorimo vrata pa da zavučemo ruku i izvučemo nešto. Mislim da će to biti slučaj sada s ovim filmom, da ima kvalitetnih stvari koje mogu da se izvuku i da se jako lepo upotrebe u tako nekom filmu i naravno Acolyte. Mislim, dajte mi bilo što je Dark Side oriented, svaki dan može. Znači, da idemo malo konačno u tu drugu perspektivu. Stalno smo iz perspektive ovih sivih ili plavih, znači ovih između i ovih dobrih. Uglavnom plavih, malo, dajte nam crvene malo sada, a to je... a to će biti ovaj Acolyte, tako da mislim će to biti jako dobra serija i to dolazi kao posljedica ovog novog izdavačkog programa High Republic koji počinje sada, koji zapravo počinje sutra. Sutra se objavljuju prve knjige, tako da i to sad idemo malo u prošlost.
čini mi se, 200 do 100 godina pre prvog filma. Tako da, u principu, tu sad ima prostora da se svašto novo lepo uradi. Tako da, mislim, taj Acolyte može da bude jako dobra serija, pogotovo što je smeštena u tim zadnjim danima High Republica, zato što to znači da je najbliža moguća epizoda 1 i dalje pitanje ko se od to odlikova može da se pojavi, ali pošto je Darksiderska, to može da bude jako dobro. Ja sad odložim, izvinjavam se. Okej, okay, ništa, ja sam te pitala. Nikola, šta misliš ti, jel si uopšte ispratio? Ja si sigurno. Ja sam ispratio, ali ja sam u fazolu, nije mi šta se događa, nego ko je radi. E, pa to je to, to je to. Jel oni najave 30 serija, a ti znaš da nemaš 30 dobrih reditelja, 30 dobrih showrunnera, to je jednostavno statistički. Neko će da propadne od njih. Dobro, ali oni su ih nakupili nekoliko. Da, pa ne, oni su Disney, oni zovu, pa zovu. Da. Imali su mnogo njih da probaju. Ali me stvarno me interesuje taj Obi-Wan, zato što ako je neko zaslužio da. Da ga isprave tog Ivan McGregora, da ga dovedu, znači, ajde to što ga, nego što ga 10 godina vucaraju, hoćemo seriju, nećemo seriju. Ajde, da, pa zavisi od ovih prethodnih... Znači, bit će stariji od Aleginisa kad krene serija, čovječe, na kraju. Zavisi od ostalih proizvoda, kao da li će biti, hoće biti, neće biti. A i on je najbliži tom, što se uvijek pričalo, kao neko gledao Smallville od vas. Mladi Superman još nije Superman. Gledala sam ja Smallville jako kratko. Taj koncept, ono kao mladi Luke Skywalker nešto može pomera stvari, ne kapira zašto, to je taj matori da mu nešto pomaže. Tako da, ali sve ovo ostalo, ja sam u fazonu, znaš kao, to je 30 serija, bit će na Disney Plusu. Ili ti, kako mi to zovemo, bit će džabe. Tako da, odgledat ćemo sve, je loše i dobro, da smo svi fanovi, hoćemo jednostavno da mrzimo ako je loše i volimo ako je dobro. Ali meni je zanimljivo ono kad Taika Waititi dobije, Taika Waititi, kad sam ga dobro nazvao. Taika Waititi, da, njegovo. Znači on hoće seriju i dali mu seriju, ti kao, ili film. Film, dali sljedeći film. Oni film, kao da vidimo šta će da bude. Ovo sa Patty Jenkins, vidio sam scene letenja u Wonder Woman, pa sad se ja pitam šta će to da bude. Joj, to je posebna priča, da. Rangers of the New Republic, to tako mi deluje ono... Ajde, sad ćemo to Walker, Texas Ranger u svemiru. Pitala sam te, samo jel si ti... Samo Obi-Wan me interesuje. Nečim, ako, da, to je to. Pa ćemo sad ćemo da prokomentarišemo sve, bukvalno. Kad smo kod fan servisa, samo volim Obi-Wan seriju. Pa ja iskreno... Hoću nove stvari i Obi-Wan seriju. Mislim da mi je... On mi je uvijek bio predosadan lik. Iskreno, bez obzira na to što je Ewan McGregor presladak, mislim, i stvarno ga super igra. Meni je Obi-Wan kao lik, jedino što je meni bilo u vezi s njim zanimljivo i onako pomalo intrigantno, to je bio njegova priča u Clone Warsu i sa Tin, jel? Vraćamo se opet na Mandalor. Njegova veza s Mandalorskom, s Mandalorskom plavom krvi. Jeste, znači, ali to sad nije zato što sad kao, sad to je romansa pa je zanimljivo, nego zato što to ruši taj mit o... Perfektnom Jediju koji prati sva pravila, da. On je bio perfektan Jedi kad je bio jedini Jedi. Onda kada smo došli do prikvela i shvatili da ima milion Jedi, onda smo bili fazon, ima i zanimljivih. Možemo sad da iskomentarišemo, dakle, sve serije. Najavili smo bilo serija. Evo sad ćemo po redu, čekaj samo da pustim neku sličicu. Gde mi je to, evo ga. Znači, šta imamo sve sad ovde? Jel vidite uopšte bilo što? Zoomiraj. Da, samo malo da se zoomiraj. Lusić, evo. To, odlično. Loše se vidi, nema veze. Dobro je. Imala sam i posebno, ali sad me mrzi to da listam. U svakom slučaju, Mandalorian, rekli smo, sezona 3. Znak pitanja ogromni. Sad ja moram da napravim jedan rezime svega ovoga i da kažem da se slažem sa Nikolom u smislu, prosto mi je nevjerovatno da će sve ovo valjati. I nije mi jasno šta oni rade u smislu, tako su krenuli i sa filmovima ambiciozno te... Snimat ćemo svake godine po film, jedne godine anthology, jedne godine... Trilogy. Da, trilogy. I kao, to se ispostavilo kao ne baš pametna ideja.
Isto tako i sa serijama, oni su sad vidjeli, aha, eto, ima ove crtene serije koje su zapravo dobre, zamisli, i sad Mandalorian nosi tu baklju. Jel? Ono što je zanimljivo, to sam ja rekla dok još se nismo uključili u live, što je najzanimljivije možda kod Mandaloriana, što je on uspio da pomiri nekako sve fanove. Znači, pomirio je razne tipove fanova, i onih kao old school fanova, i mlađih fanova, i ovih koji vole Disney trilogiju, ovih koji ne vole Disney trilogiju, i baš razne. Evo što... što je dokaz, iskreno, ja sam često čula komentare kao Star Wars fanovi su previše zahtevni, oni su ovakvi, oni su onakvi, pa ne, kao zapravo samo volimo da nešto valja. Mislim, kao nije toliko komplikovano. Pa ne, ali kao eto, ti imaš proizvod koji valja i koji se gle čuda sviđa svim fanovima. Mislim, nije to toliko teško. Nije omražen. Pa da, ali hoću kažem, prosto mi nije verovatno da će sve ovo, kao prvo ni da će sve ovo zapravo biti snimljeno. Pod jedan, da. Da, to vidjet ćemo još. Znači, a, prosto mi je... Gomil ovog i nisu serije. Ima ovdje i crtače. Da, ima, da. Pa ne, mislim i na animirane i na, i na igrane. Znači, kao, kao drugo, nevjerovatno mi je da će biti sve dobro. Kao treće, ima tu nekih stvari koje ja stvarno ne znam koga to interesuje. Mislim, ja sad ne ulazim u to... To što je Nikola rekao, nije toliko bitno šta, nego kako. Da. U smislu, jasne. Dobar reditelj i dobar scenarista mogu da uzmu nešto što deluje kao najgluplji mogući koncept i da od toga ispadne super stvar. Kao Star Wars. Šta? Kao ceo Star Wars. Pa, mislim, Star Wars je bio dosta bizaran koncept u početku, zar ne? Pa, mislim, to niko nije verovao da će to ikad uspeti bilo šta. Ali evo, recimo, ja stvarno ne znam koga interesuje Cassian Andor. Mislim, odakle su njega iskopali, šta će tu bilo kome? To će bude Prle i Tihi sad. Pa ideja, u principu, i koliko sam ja, koliko ja mogu da doprinesem, ideja je Cassian serije jeste da to bude taj neka vrsta prikvela za Rogue One film. Znači da se postavi taj... Da, znam ja šta je koncept, samo mi nijesu koga ali, tu zanim. Da. E pa sad to je... Znamo sad, kraj. Pretpostavljam, znamo da su fanovi bili dosta pozitivno prihvatili Rogue One, tako da možda je to za generalno one koji su to videli kao dobar film, ne znam. Ali generalno ideja jeste da su angažovani ljudi koji su radili na tom dosnimavanju krajnjem, koje je zapravo film doteralo do stanja u kojem smo mi na kraju videli u bioskopu. Tako da... I naravno, evo vam moja reakcija. I tu mislim na zadnju trećinu filma, naravno. Treba da vrate ko Snyderov znači, rez, ono. Da znači, vrate originalni znači, Rogue One. Da, ta zadnja trećina koja je se završila Vaderovim klanjem svega što se ispred njega našlo. To je ekipa Tony Gilroy i ostali koji su tu povezani sa njim, oni rade na tom. E sad, kome to treba? Ja stvarno ne mogu da vam davam odgovor da ću ja gledati zato što ja sam ljubitelj špijunskih priča. Tako da meni će ovaj tip znači serije... Da to ne može lepo da se uradi. Samo prosto taj Cassian mi je bio neki kartonski lik i kao zašto bi to bilo koga zanimalo. E, to je zašto ti ne voliš Luke Skywalkera. Niko više... Nikad... A dobro, Luke Skywalker je... Nisam rekla da ne, ga ne voli. Ne, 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 to ne to, nego tip Luke Skywalker lik nikad više neće to biti je, glavni. Pa to je stereotipni fantasy heroj. Mislim, nije... Ne, ali to je ono što se zove Šonja lik. Aha. Znaš kao, nikad više neće imati Šonju lika kao glavnog, moraš da budeš ili Han Solo u startu, Star Lord u startu, ne možeš više da budeš umiljeni klinac. Da, u principu da, ili Darth Vader. Da, znači ti si... Jo, nemojte sa Darth Vader, mislim... E, znači, ti vidiš ovaj spisak serija, ti bukvalno gledaš ovaj spisak i u fazonu si ovde Mandalorian mora da bude najgori. Misliš? Ne, ti kad gledaš ove serije, ti kažeš da bi ove serije uspjele Mandalorian, mora bude najgora serija od ovoga. Svaka mora bude toliko bolje od Mandalorijana. Što je najgore u pravu si. Ti gledaš Mandalorijan kao fan film koji ne pripada ovde. Ovo rade odrasli. Mislim, mene interese, iole šta me interese, interese me ovi Bad Batch možda, pošto su to oni klonovi koji su najzanimljivi. A ovo sve ostalo možda Lando, ideja... ali opet to muženje, te tučenje mrtvog konja. Šta će bilo ovde? E, ne znam šta će bilo ovdje, valjda je ovo sve živo što su najavili. Pa, Lukas filmov projekat, pa je tu zavučen zajedno sa njim. Tako da, Lando deluje kao podcast. pa nije isključeno, mislim, znamo da je on u solo filmu snimao onaj svoj Calrissian Chronicles. Tako da, koga on garantuje da Lando serija neće možda biti ta priča. I koja je razlika između Rogue Squadron i Andor?
E, ajmo sad jedno po jedno. Ajde, znači Mandalorian, nova sezona, rekli smo, ja ću sigurno gledati to. Rangers of the New Republic, Filipe, ti si pomenuo, znači misliš da može da valja? Pa moglo bi da valja, ali to će biti znači, ono klasično vratno vojna priča. Smeštena sve su oni to vrlo malo rekli. Znači nisu pa rekli dobro, baš... mislim, ne znamo šta možemo. Nagađamo po imenu i logo. Ne, otprilike. Pa kaže, Soka, neka vojna... to da. Eventualno može da bude dobro. Pa ja se tome radujem, zašto ću vratno vidjeti Trona. Pa da, mnogi ljudi očekuju Trona, ako će igrati Rosario Dawson, to već opet vuče sa sobom neku publiku, tako da, da verujem da će dosta resursa da uloži u to barem. Da, pa mislim, Filoni rade na tome, tako da verujem da će biti. Da će biti e, pa to, tu možemo da očekujemo standard kakav je postavila ta epizoda sa sobom. Upravo. Da, da. Andor, nekako rekli smo... A ne, Andor je, svi kažu špijunska priča, film nije bio špijunska priča, bio ono... Pa da, ali ovo će biti on kao obaveštajac pobune u doba kada Imperija vlada svime. Da, prle i tihi u svemiru. Prle i tihi u svemiru, da. Samo što će on biti prle, a K2SO će mu biti tihi. Onda sretne K2SO pa ga preprogramirati. Obi-Wan je se rekli koji period, to pokrije period od nastanka Imperije do Nove Nade, jel? Između trojke i četvorke. Mislim da je negde smešten... on sedi u pećini i, e pa, tu i igra karte jedan... sa čavama, mislim, ne razumijem. U principu, tu postoji jedan problem. Taj problem se zove, Kathleen Kennedy, kad je predstavljala sve ovo, rekla je Hayden Christensen se vraća kao Darth Vader. E, jeste, spomenuli su. I to će biti revanš godine, veka, kako god, koje god da je upotrebila period kao izraz, što u principu nije dobro, mislim, može da ne bude dobro, baš zato što ja ne verujem da bi i ne bi trebalo, zato što znamo da u prvom filmu Last time we met, I was a learner, now I am the master. Jedino ako se i taj drugi put, kad su se zadnji put sreli, nisu bili ponovo jel, učitelj i učenik. Onda to mi je malo glupo da se, Obi-Wan, ovaj. Da se oni sretnu ponovo. Ovo je jedina slika koju sam našla da je valjala. Aha. I izgleda prelepo. Ovo da, ali generalno malo me to brine. S aspekta ako će njihovog... na to samo da se oslanjaju, da. Da će njih dvojica da se sretnu, jer to ne bih voleo. Voleo bih da vidim Vadera koji radi nešto svoje, Obi-Wana koji radi nešto svoje. Ja, ali znaš šta će da bude. Ali da se ne preseku nigde. Pa biće ko Mandalorian, samo neće ići nigde. Njemu će se pokvari toster, pa mora da uradi nešto da bi popravio toster. On se pokvari sjelica, pa mora nešto. Ja znam, ne znam šta bi mogao Obi-Wan da radi između ta dva. A stvari neće oni šta da radi, oni će dolaziti do njega. Pa ono što može da uradi, ono što mislim da bi mogli da urade pametno, jeste da nas uči džedajskom loru. Znači, kao što nas je Mandalorian u prvoj sezoni učio mandalorskom loru, mogu a bi... oni su taj lore smislili za potrebe te serije, pa se to krešavalo sa našim lorem koji smo znali, mislim... Slažem se, ali mislim... Serija će bude Obi-Wan čuva klinca i posveđa se u nekom trenutku sa Ujkom. Pa dobro, Ujka ga svakako ne voli, da, svađat će se i sa Taskinima, svađat će se sa svima, verovatno. Prema ovome sam jako skeptična da može da ima dovoljno opcije. Ono što bih ja volio da vidim tu jeste ona posljednja rečenica koju Yoda kaže Obi-Wanu u trećoj epizodi, to je imam trening za tebe, Qui-Gon možda se čuješ preko Force Skype-a. E, ajde sad da vidimo kako on priča sa Qui-Gonom preko Force Skype-a, recimo. Mislim, to nije isti Force Skype kao Kylo Ren i Rey, hvala Bogu. Ali u principu, generalno, to bi moglo da bude dobar početak priče, barem. Da on sada smestio se, spakovao se tamo, raspakuje torbu, raspakuje onaj Anakinov lightsaber, stavlja ga u... Mora da ga čuva, da. Mora krije tajnu, mora da čuva da, tajnu. Da, i onda može da priča, može da ima kontakte sa Qui-Gonom, mislim, bilo je jako cool, mogu bi Liam Neeson da se vrati, to bi mogla da bude jako dobro čuvana tajna, ako ne budemo nikakvu potvrdu dobili pre same serije, da je on došao da daje glas, mislim, nismo znali za Marka Hamila, tako da... Ne vidim zašto se to ne bi desilo. E, znači li bi ti se rekao ovaj Acolyte, da se tome nadaš? A je Acolyte za nas koji ne znamo? Znači, Acolyte će biti serija smeštena u period sa zadnji dani Visoke Republike. Visoka Republika je period do 100 godina, od 200 do 100 godina pre prvog filma. Znači, to je ono, Jedi su u svom najvećem primu koji je ikada bio. Galaksija nikad nije bila bolja. Sitova nema ni od korova. Otprilike, i u principu sada postoji neki Acolyte, postoji neki Darksider koji će da verovatno, tu ćemo možda vidjeti te neke, možda te neke prve mrvice početci, onoga što će kasnije da bude. Buđenje sile samo Darkside.
U principu, ali ono što, kažem, može da bude zanimljivo je to što Leslie Headland koja radi seriju je pričala o tome da se ona jako bavila geografijom. Što znači da možda možemo da vidimo neka jako zabavna mesta. Da je možda, da je možda neke planete iz Legendsa koje su Dark Side važne, možda u Vuklapa kod njih napravila neku dobru priču. Tako da, kažem, ja se tome radim zato Palpatine. Nadam se, mislim, ne bi trebalo, ne poklapa se po godinama, pošto mislim da je Palpatine rođen 86 godina pre. A da, je ovo, o tome su ovi poznati filmovi po držanju. Da. Ove, tako da mislim da tu ne može baš da se poklopi, ali mogu da budu ti neki sitovski učitelji koji su možda Plagueis, koga Palpatine spominje. Možda se on tu negde provuče, mada, kažem, moglo bi da bude zabavno. Moglo bi da bude baš zabavno. Kažem, ja se tome radim zato što je Darksiderska priča prvo. To, da, to je ono što me raduje, prvenstveno. Zato što tu malo izlazim opet iz kalupa koji nije samo Bounty Hunter i Dobrici. Da. Sopranosi da, za sitove. Da. Sofia, dalje. Tu sam. Pa gledam sad šta još tu ima. Pokušavam da nađem neko... Da, ajde da se vratimo na ovo što je najbitnije, odnosno najbitnije, ne znam sad šta je najbitnije, ali ima ovaj, što nam je direktno sad najavljeno, za Ahsoku smo rekli, znači, The Book of Boba Fett, znači to nam je nekako i hintovano šta to i može biti, to jest iz onog poslednjeg kadra ja pretpostavljam da ćemo gledati Boba Fetta na Tatooine-u, kako tamo postoje neki crime lord, jel? Pa sad ne znam, jel se radujete tome, jel ste jedva čekali da vidite, jel vas ne zanim... Mislim, opet rekao smo, to je jedan lik koji većina ljudi o kome je većina ljudi žela da vidi više toga, tako da, šta vi mislite? Pa evo, nek Nikola, možda sam ja sve počinio do sada. Pa reci što... Ja toliko želim da oni nikada ne kažu kako izašao iz Sarlaka. Da, to je... Znači, samo da se prave ludi i da nikad ne spomenu, jer to će tako da upropasti. Prevelik je hajp, kako, da sad šta god urade, to će biti... to je to, aha, okej. Okay. A to fazno da Boba Fett sada će bude crime lord, to je kao nijotkud. Otkad sad to, šta bi sa bounty huntovanjem... Pa, on je bio kao klinac još preuzeo. I kako to misliš da postaneš Bounty, postaneš Crime Lord? Postao si. Videli smo scenu, upucao si ovog, seo si na presto, to je to. To je zadnji kadar tvoje serije. Pa da. Da, u principu. Sad ćeš da imaš ono management da problem. Da, kao, pa da, ne znam. Mora fakture da isporučujem. U principu, on će sad biti onaj veliki boss koji sedi u fotelji i u principu na reči. I boji se isto. Mada do duše, u Legendsu, on je nešto pretendovao da upravlja Guildom Bounty Huntera, tako da možda ovo pa može jeste, da bude... Pa jeste, on jeste bio, kažem da, tako da ovo može možda da bude ta neka vrsta povratka, opet te neke linije priče da on zapravo bude taj vođa Guilde Bounty Huntera zapravo. Da, ali nije to fora što oni će sigurno da urade da je on jedan od... klanova kriminalnih tamo, pa će ono... Pa i toga ima, verovatno. Zemunski i naravno, klan protiv Dorčanskog. Mislim, kako da ne kažem, moram ovo, mislim, Pimp Boba, realno. Pa ne, to isto, šta ga znam, stalno se vraćamo na taj tatuj. Da, moj komentar takođe na sezonu 2 Mandaloriana, a i na sve filmove, nijedna državna uprava, ni imperija, ni republika, ni niko nije uspio da uvede red na taj Tatooine. Znači, niko ne želi da uvede red na tu pustinju. Uvek su kriminalci, kriminalni sindikati najgore. The wretched hive has come and will. E, baš to. Tako da, verovatno ćemo nešto tako videti. Dok sam ja shvatio, to je pustinska planeta gde svi proizvode vodu. Da, oko ekonomski. Izvlače vlagu. Izvlače vlagu i odnose na pijacu i prodaju vodu u pustinji. I to je Luke Skywalker radio ceo svoj život. Jeste, da. I onda su ga pokupili i odneli na planetu koja je napravljena od leda. I kao mind blown. I on je mislio da je najbogatiji čovjek na svetu u tom trenutku. Da, kao i onda voda svi... laka za transport. Čovjek ide kući na Tatooine da kupim imperiju. Možemo samo ukratko još ovo šta je ostalo. Imamo Lando, jel neko umereno... Čekaj, Lando sa Gloverom, ja se vam vraćam. E, pa ne znam. Nisu ništa rekli. Da. Ne znam ni da li je nacrtano, ni da li je igrano, ni da li je...
jel sitcom, jel... Sad ću ti reći što su rekli. Jel, pošto ovo, kako sam shvatio, ovo će da vrti po žanrovima. Politički thriller, pa... Da, thriller, sad će pa, biti različiti, da. Kriminalni, pa... Ovo jajkole će biti isto neka vrsta političkog thrillera, tako da će biti isto nekih prevrata i svega ostalo. Ja, House of Sitcom. Da, Donald Glover nije potvrdio, to jest ništa nisu rekli. Pa šta da radiš sa Landom, on je ono... Da, ono što se spekuliše na internetu, ono što kao... Evo, ništa nisu rekli, da kažem ukratko, ništa konkretno nisu rekli. Kao bit će avanture Lando, to je to. Da, ono što fanovi bi voleli da vide, što se kaže, ono što, o čemu se najviše priča na internetu, jeste Billy Dee Williams narator, Donald Glover igra. Aha. I on bi moglo da bude kao neka vrsta kombinacije da obojica budu tu. A, recimo, eto, sitkom. Bukvalno teško što. Ali ono što je možda isto da bude, možda, jer kao što smo videli, Mandalorian isto skrenuo u te neke priče, da zaokružite neke druge priče započete, možda bi u Landu paralelna priča mogla da bude Kira, Mol i njegova ta neka kriminalna imperija koja se negdje hintovala na kraju solo filma, tako da... Možda je to način da se to kompletira. Ne mora nužno da bude, ali može biti. Ja mislim da su ovi napravili veliko serija samo da bi imali svoje Avengers-e za 3 godine. Pa ne znam, pazi, ja sam vrlo... Ne, ali to je očigledno, ono kao za 3 godine bit će Mando i njemu će u posetu doći ekipa iz drugih serija i bit će kao... Ali da, crossoveri su najavljeni, tako da... Infinity War, serija. Star Wars. Ja sam vrlo skeptična, kao što sam rekla odmah na početku, da će to sve uopšte biti snimljeno. Tako da vidjet ćemo, one series at a time. Da, pa, da. To je najavljeno za sljedeću godinu, to je ovo u stvari godinu, to je valjda The Book of Boba Fett, jel? To je da, prvo. I Bad Batch i Book of Boba Fett su Bad Batch i Book of Boba Fett, pa ćemo vidjeti. Bad dolazi... Batch mislim da imaju dovoljno materijala da to snimaju s obzirom da ti Clone Trooperi su dosta omiljeni i pojavili su se i u Rebelsima i kao imamo neku ideju šta se dešava s njima. Tako da kao, da. Tu bi moglo nešto da se uradi. A ti onaj poster? A šta je onaj Visions? Star Wars Visions. Tu da isti nešto vrlo vague su najavili. Ako to bude kao onaj Marvel What If? Ne. Visions će biti anime. Autore koji, pošto on na istoku je isto Star Wars popularan jednom. Da, to će biti series of short films. Znači, ne serija, nego kao... Star Wars. Da, to će u principu biti serija tih nekih kratkih filmova koji će biti urađeni u anime stilu za te kreatore. Pa kao na razne teme, da. Da, okay. Kao Animatrix. Da, recimo. Star Wars Atrix. Boga pita. To će možda biti kao malo za stariju publiku. Vidjet ćemo. Mislim, dobro, kao što rekao ja, evo sad je neko prokomentarisao u komentarima, imaju para, nije sporno da li imaju para, nego... Imali su para i za Last Jedi. Način na koji oni razmišljaju, pa to, način na koji oni razmišljaju vrlo ad hoc u smislu, sad imaju proizvod koji im se prodaje, a to je Mandalorian. I sad su odjednom najavili 200 serija, isto kao što su u startu kad je Disney tek preuzeo Star Wars, onda su najavili milion filmova od kojih gomila nisu snimljeni, jedan između ostalog taj Obi-Wan, ali ne znam šta su još sve najavili od tih antologijskih filmova. Pa Boba Fett film je bio planiran, pa je to pretvoreno u Mandalorijana na kraju. Pa da, znači, pa nije da. Bačeno. Ali... meni je drago što razbacuju na sve strane. Znaš, nije jedna osoba da drži ono, Kathleen Kennedy pa 50 serija, nego ti da. Japanac radi anime, ti radi sitcom, ne znamo više ni šta je. Na konto, svako dobija svoj žanr. Bobe, to sam samo hteo kratko. Generalno, davno je bila ideja da Lucas je tada pravi igranu seriju koja se trebala zove Star Wars Underworld. I čak su procurali neki snimci na internetu, tipa 10 minuta nekog cinematika, delom ono, sa snimanja i to. I oni drže te scenarije i dalje. To je napisano, mislim, preko 200 epizoda scenarija imaju tamo u Lucasfilmu. I recimo, odatle su izvukli Saw Gerreru. On je bio tamo planiran, pa su ga onda stavili u Clone Wars, odnosno posle u Rogue One. Ali ideje, možda je i ta serija, pošto se negde vrti oko tog kriminalnog podzemlja, isto može da bude neki osnov za Bogu, tako da svašta je moguće. Da se, dobijemo da 50 kriminalnih serija u Star Warsu, postanemo RTS. Pa dobro, u principu... Južni vetar, 17.9. Tatooinski vetar. Pazi, zato ja isto mislim da će oni malo da ispipaju teren, u smislu je kao, evo sad smo ovo, pa ćemo da vidimo kako to prođe, pa ćemo onda ovo, neće oni baš da puste 30 serija. Da, ovo je plan za 5 godina, ovo nije mnogo, ove 2 serije, 3 godišnje, ovo je...
Da, mislim da je plan za naredne tri, da do 2023. će sve izaći. Znači, evo ti je na svako proleće i na jesen po jedna serija. Da. Ovo, što se tiče, sam i misao pobedla, nije bit. Sad ću se možda posle. ali da, generalno, planova ima, mislim, vratno mi ideja bila da Mandalorian bude taj test. E, ajde imamo kako će da prođe to, nakon što Game of Thrones napio boom. E, da. Sad kada znamo da Game of Thrones možda napravi boom, ajde mi napravimo nešto naše koje će da liči na isto to. I onda ako to liči na isto to, onda ćemo mi da probamo sad da napravimo. Sad je to prošlo lepo, ljudi vole, gledaju. To, si prvi koji uporedio Game of Thrones i Mandalorian. Mislim da nisam, mislim da mnogo njih koji su radili pre mene. Ali generalno, mislim da je to bio dobar test. Da se vidi kako je tržište za Star Wars igranom serijom. I pošto se ispostavilo da to ne moraju nužno gledaju ljudi koji su toliko involvirani u sve to, okej, pucamo dalje. Mislim, to je, meni to negdje ima i smisla. Znači, prosto projekat im je uspeo, možda su trebali toliko da ispace odjednom, ali generalno imaju, videli su da im je projekat uspeo, pa će vjerojatno ići slična priča. A Iman Dvore mi pomogu tako što su gomilu reditelja tu testirali. A da. Da Ika ne bi dobio film da nije uradio to što je uradio, Deborah Chow nije da bi dobila Obi-Wan seriju da nije uradila one dve epizode prve sezone Mandaloriana, tako da u principu oni su tu probali reditelje za buduće projekte. A bez, oni su to kao pokušavali, oni su to hteli zapravo da urade i sa ovim anthology filmovima ranije, da. Tipa Rogue One, hteli su malo da izađu iz tog fantasy šablona. Pa jel, i Solo kao, ajde, isto. Sad ćemo kao da snimimo Rogue One da bude više kao hardcore, kao ono ratni film, pa onda Solo je trebalo u startu da bude baš ono buddy komedija, što je meni na kraju žao što nisu se držali te ideje, izdale, da. Nego su nešto... A ne, shvatili su da su im serije jeftinije od filmova da testiraju. E pa da, upravo to, jer u seriji možeš malo onako kao ajde, sad da, ćemo u jednu epizodu ovaj koncept, pa ovo... Da, još je neka bitna dimenzija cijele priče, to što su oni na filmama jako gubili vremena na glupostima, zato što su Phil Lord i Chris Miller, mislim, barem na osnovu onoga što mi znamo, dok god se naravno ne dokaže suprotno, koji su trebali prvo da rade, mislim, oni su poznati po Lego filmu, odnosno Lego filmovima, da. I dobili su da rade Solo, i sad pričalo se da je na setu se jako slabo radilo i da su oni zbog toga na ovaj bukvalno da se da nije ispunjavana kvota koja je bila potrebna da bi se film završio na vreme i onda su naravno film pomerili, cijela marketinška kampanja u tom filmu je bila Oči živi i u principu Ron Howard i sve to što se tu dešavalo i onda naravno pre toga je i Rogue One imao problema bilo ti do snimavanja, da su morali tu celu zadnju trećinu da dosnimi iz početka, tako reći. Pa to ti na jednoj sezoni možda testiraš više reditelja i scenarista nego na 10 filmova, a i za mnogo manje pare. Da, i tu su imali jako mnogo problema i to ih isto, mislim, iskrenulo sa puta da zapravo ne rade više te antologije filmove, nego da se bukvalno okrenu. Doduše, evo sad dobijemo Rogue Squadron, pa vidjet ćemo šta će to da... Pa to, vidjet ćemo. Ali isto je u fazonu što postoji ovaj Treasure Chest fazon. Što da, oni imaju svoj Disney Plus. Da, i kao. Ima Netflix i ti moraš da popuniš neki satima i satima program, tog programa. Dobro, zar nema Disney već... Ne, da, treba ti novo. Program. Da. Ti si odgledao sve Marvel, odgledao si sve Disney. Ali takođe je dosta zanimljivo što gomila onih klasičnih Disney stvari uopšte nema na Disney Plus. Nego tu samo stavljaju neke tako malo shit stvari, a da bi ljudi dalje plaćali za ove klasične filmove. Tako da, mislim, to je isto dosta smiješno meni. Zato je Joe Favreau došao tu, on nije... Znaš, možeš ti da budeš... Puštaju DuckTales, mislim, ne. Da, on nije, možda je on najveći fan na svetu, ili... Meni John Favreau? Da, meni on totalno nije delovao kao fan, meni on deluje kao veoma poslušan čovek. Veoma struga. Pa pazi, John Favreau, svaka čast... Ne, on je on je meni jako simpatičan... Stručan. Da, eto, on je meni jako simpatičan ovako kao osoba i gledala sam svašta ovako što je on snimao. On je došao iz tog nekog manje više, nije rom-com miljeja, ali svakako indie komedije, recimo. Ima onu seriju Šef sad. Da, to su lični projekti. Film Šef, pa onda iz toga seriju Šef.
Tako da on se nije toliko bavio time, ali jeste veliki Star Wars fan i to se vidi nekako. On ima svoje lične projekte i onda kad mu Disney dođe i kaže radi Jungle Book, ali, Lion King, on... Ali, sad ti htjela da kažem, da, on je jako... Dođe i uradi. Nekako više mi je vešt zanatlija nego što je neki vizionar. Da, da. Kao što je recimo Ludi Lukas bio koliko god da je posle otišao. Da, ne seče on vene za Mandalorianom, ali kad se pojavi, on će da uradi najprofesionalnije što može. Pa dobro, mislim da je... Ali ume te utice, to je ono što smo već isto spomenuli, to, kao bojac, samurajski film. Vidi se da je obrazovan film. To, stručan kadar. Stručan kadar, različito od ovih nova trilogija. Poznaje motive i ono što je jako važno, jako dobro poznaje tehnologiju i zna da je uposli na pravi način. Mislim da je to ono što ga čini jako korisnim u celoj priči. Jer, i naravno, mislim, on jeste fan, on, koliko ja znam, on isto ogromno ljubitelj te mandalorske kulture, jezda ono kao koliko je sad bilo toga u kanonu, ali eto, on je došao da daje glas previsli, mislim, to je mogao da bude bilo kod drugi, ali došao John Favreau zato što mu je to, i onda su tu, i tu su već on Dave Filoni napravili te neke prve svoje veze, koje su kasnije, eto, došle do ovoga, mislim da nisu oni tek tako dali baš njima dvojici da rade ovu seriju. Ma da. Pa mislim, Filoni ima veliki track record u Star Warsu što se tiče animiranih serija. Da, ali generalno što je poslednji pravi kreator koga je zapravo obučio Lucas. Jer to je nešto što je jako važno za njega i njegov stil. Malo smo se raspričali predugo, ja bih da završavamo samo ako neko ima neke završne komentare u smislu... Jel se radujete trećoj sezoni, jel ste onako obazrivo skritični i generalno prema Star Wars univerzumu, da li vam se promijenio stav? Ja sam onaj članak što sam ja posle bio dosta pesimističan u smislu da ćemo imati samo derivativna sad dela. Ja sam obazrivo optimistična u smislu, bit će tu sigurno mnogo starog, ali mislim da u svemu tome može da prosija i nešto novo što je dobro, kao što se desilo u seriji Clone Wars, gde stvarno ima dosta dobrih novih likova i uvedeno dosta dobrih novih zapleta, isto i u ovoj seriji Rebels, isto i u Mandalorianu sad, tako da ne mislim da je to korišćenje starog lora nužno loša stvar, znači ako se uradi kako treba. Ko znaš u što da ga staviš? Pa to. Ali nije problem ovde kao, niko nikad nije digao ruke od Star Warsa. Star Wars, to je veoma je fluidno. Ma oni će da snimaju dok se mi ne pomremo. To da, od projekta do projekta, od filma do filma, od serije. Da. Ali ovo je bukvalno igra velikih brojeva. Bacit ćemo 20 epizoda, 20 serija na vas, pa vidimo šta stiks. I s tim ćemo dobro, to je sistem pokušaj pogreška, pa šta bude. A to, dakle, odgledaš pilot od 20 epizoda, ove dve su mi super, ove tri nikad neću gledati, više ovo ostalo je okej. Okay, i nastaviš dalje. Oni vide šta od toga uspe, od tih tri dobre serije naprave još 15 novih. I šire si igranaju se. Tako da nema tu nešto kao, sad ćemo mrzimo Star Wars ili volimo, samo ćemo da, pogotovo u sadašnje doba gde više nema ono, da sad imamo izbora, sad možemo da biramo šta nam se sviđa, šta ne. To je istina. Generalno, da možemo da kažemo da, eto, onaj mračni period kada ničega nije bilo je sad daleko iza nas, tako da iz te neke perspektive jezda su oni sad to malo možda hiperproduktivno nam vratili, ali možemo bar da kažemo da imamo neke materijale, bar oko kojih možemo da se radujemo i da ih željno iščekujemo, ako ne drugo ništa barem. Mislim, kažem, ja sam optimista za sezonu 3, mislim da može da se uradi dobra stvar i mislim da je taj kalup od 8 epizoda po sezoni taman ono što njima treba, da ne treba da idu više. Da, ne, pa to je za svaku seriju sada uopšteno. Mislim da im je to solidan kalup. Prvo će oni probati u nekima možda drugačije, jer će da probaju da vide kako će biti, ako bude duže ili eventualno kraće. Mislim da je Kenobi limited, što znači da je valjda samo jednu sezonu će imati. Tako da različite su dužine najavljene, u smislu, neke su to miniseries, neke su... Mislim da će, ko što rekao smo, to dosta fluidno biti u smislu u toku produkcije, da će onako malo da otkrive. I nisu oni baš mnogo detalja ni dali za sve to. Dali su onako logo malo ime, bacili, to je to. Bacili su nam udice malo da mi sad ovde drvimo pola sata tome. U stvari ne znamo ni za šta će da bude. Tačno.
Istina, istina, istina. Ali dobro, koje kakav god marketing je marketing, tako da priča su... Ali dobro, meni je Mandalorian svakako bio, što bi se rekla, dašak svežeg vazduha u tom Star Wars... No. To svakako, to svakako. Deluje da je ono period zaseravanja iza nas. Što se tiče filmova, ja stvarno ne znam kuda bi oni mogli da idu dalje, u smislu, nadam se da kad budu snimali filmove, ovo što je Taika najavio, što će Taika kao režirati, da će to biti nešto skroz sa drugo, tipa... Ja, sad kad bude Kotor. 3000 godina ranije, on, Kotor, tipa, to, jer ne znam kuda bi mogli da idu dalje sa ovim... Pa, bukvalno mogu, oni tehnički mogu da gde hoće. To je ono dobre, to je tačno, ali kao... Zato što, mislim, oni uvek mogu da kažu, e sad, dok se dešava sve ovo, na ovom kraju galaksije dešava da, da, se... Pa da, o, nego mislim s tim postojećim likovima, da li će... Da, pa mislim da će Taika raditi nešto što je njemu svojstveno, a ono što sam primetio kad je ono komediju. Pitanju jeste... Pa ono što sam primetio kad je ono pitanju jeste Thor Ragnarok koji je uradio kao pravi comic books. Ovaj film. Znači, on razume... Thor Ragnarok, ne znam koliko ste vi pratili Taiku generalno, meni je, na primjer, Thor Ragnarok najslabiji njegov film i najmanje Taika film. Da, slažem se, ali znači, nekako... Znači, to je onaj tipična pojava kad uzmu nekog indie reditelja koji je poznat po ovome ili onome. Guardian i i onda ga ukalupe u neko sve. Znači, oni elementi u Thoru Ragnarok koji su bili najviše svojstveni njemu su imali najmanje veze sa pričom. Tako da, opet, i sa te strane sam malo skeptična, Taika, nisam sigurna, iskreno, ja njega obožavam, ali nisam sigurna koliko je on dobar reditelj za Star Wars. Pa, ja mislim... Mimo ovoga jedna epizoda serije. A to da. Zavisi od toga koliko im slobode daju, a kad su zadnji put dali nekome slobodu, onda su morali Ron Howarda da dovode da popravlja. Istina, ali s druge strane, mislim da on razume... I Last Jedi. Da, mislim da on razume setting. Jako dobro ume da razume setting gde treba da stavi film. Znači, mislim da će on iz te perspektive moći to dobro da uradi. Tako da ja mislim da će on to moći. Mislim, kažem... Znači, Taika ima previše neki ironičan otklon da bi sad to moglo da bude baš ono... Ali, opet, nadam se da nisam u pravu. A sa druge strane, probao je već. Mislim, nije probao film, ali probao je Star Wars, tako da tehnički neće mu biti ono... Prvi put ga bacaju u vatru, nego... Star Wars, čekaj, znamo šta radi taj kaj. Znamo samo da je film. Samo su rekli da je bioskopski film i to je to. Jel Tagi Bink? Jel to tako deluje da bi za njega moglo bude? Ali što je najgore, to bi mogo da igni kao nešto što bi on mogo da uraditi. To je njegov stil, da. Ali nadam se da nije. Jo, kako bi bilo dobro. On sam uradi ko strip, znaš, kadar po kadar, ništa. Dobro, jel možemo da rezimiramo da smo svi onako umereno optimistični? Da. Pa restartovali su se za sezonu 3, mogu krenu odakle hoćeš. I da ćemo da nastavimo da pratimo, pa da, to svakako. Nemaš nikakve tragove, na nuli su ponovo. Nema brod, nema bebu, nema ništa. To jeste. Ima mač. To je to. Ili će početi sa kopljem, nikad se ne zna. Da, ima koplje. Hvala svima, to jest obojici što ste učestvovali, hvala publici na mnoštvu komentara, ja sam se trudila da ispratim, ali puno ste se vi tu raspisali o nečemu što nema direktne veze sa serijom, doduše i mi smo se raspričali. Obično biva kad je Star Wars. Pa da, mislim, to je toliko široko, mi možemo sad 5 sati da pričamo, ali mislim da smo dali neke utiske generalne o seriji i o ovome šta not great, not terrible. Čeka. Da, znači, nadamo se bolje, o to je s najboljem. Što bi šrbata, welcome one. Vidjet ćemo kakvi će svi ti proizvodi i treća sezona serije biti. I svakako ove dve sezone su meni i dalje jedna od najboljih Star Wars proizvoda koji su izašli ikad. Tako da, eto. Mogu da se složim. Pa je da, i nije neka konkurencija, tako bi reći. Ej, sad kreće sljedeća tema. Hvala svima na pažnji, slušamo se nekom drugom prilikom. Nastavite da pratite stranicu Društva ljubitelja fantastike Lazar Komorčić. Hvala puno još jednom Nikoli i Filipu na učešću. Hvala tebi na pozivu. Hvala na pozivu. I čujemo se, dakle, neki drugi put. I neka sila bude s vama. Također, this is the way. This is the way.